Zdravo ljudi, dobrodošli u novu epizodu Halogenit podcasta, prvog fotografskog podcasta u ovom regionu. Moje ime je Andrej Mihajlović, a moj današnji gost bio je Nemanja Maraš. Pre svega jedan umetnik koji neprestano istražuje sve što je vizuelno, a zatim i modni reklamni fotograf, videograf, profesor na fakultetu, zvanični Sonyjev ambasador za Srbiju i još mnogo toga. Iza sebe ima 12 samostalnih izložbi, jednu monografiju i mnoštvo grupnih izložbi. U ovoj epizodi fokusirali smo se na samostalne izložbe i šta to sve ulazi u organizaciju i kako izgleda priprema jedne takve izložbe, kakva su umetnikova osjećanja pre, tokom i posle izložbe. Čućete mnogo zanimljivih priča, razne iskustva, lepo smo se raspričali, uživajte. Zdravo Nemanja, ćao, dobrodošao. Andrej, bolje te našo. Ja sam te već predstavio ljudima, ali voleo bih u rečenici dve ti da predstaviš sebe. Kako bi ti predstavio nekome sebe? Ćao, ja sam Nemanja Maraš. Malo opširnije. Akademite. Moje ime je Nemanja Maraš. Brate, dugo se nisam predstavljao kao... Više nisam diplomirani primijenjeni umetnik, sad sam master digitalnih umetnosti i to je zastarelo. Profesor, recimo da sam se svrstao u vizualne umetnike, da mi je to bilo najlakše, pošto fotografija je moj primarni medijum, ali eksperimentišem sa njim i on izlazi u neke u slikarstvo, nazad u fotografiju, u video i tako dalje i tako dalje. Ali da kažemo da je... U stvari ima ono... Helmut Newton je rekao, čak mu piše na pozadini poslednje knjige, I'm not an artist, I'm a photographer. Ja sad volim da tvrdim suprotno, a to je I'm not a photographer, I'm an artist. Samo je negde fotografija medium koji sam izabrao kao svoj primarni jezik izražavanja. Mm-hmm. Imam tu knjigu samo na nemačkom, samo sam gledao slike, dobio sam nemački primjerak i kao ništa ne razumem. Ich bin nicht Künstler, ich bin divno. Nešto, da. Tu razumio sam ich bin, da, ja okay. Sam. Sa 6 godina si dobio prvi aparat, kako kažeš, idiot, i s njim si nešto tu fotkao, kliktao, pravio neke fotke. Da li se sećaš šta te u prvi mat, da kažem, privuklo fotografiji kad si bio dete? Pa, znaš kako, nemam pojma. Mislim, ostalo je kao u sećanju negde taj fotoaparat koji je, to nam je bio jedini fotoaparat u kući u stvari, znaš, taj koji sam ja kao dobio za neki rođendan. I sećam se svašta sam nešto slikao s njim, nisam se ja tad kao nešto ložio da sam fotograf, jel te, kao imao sam mnogo malo godina, ali sećam se ono i mora i ovo je ono toliko filmova nekih ispucanih. Čak ima jedna anegdotica kad smo prvi put, mislim to bilo prvi put kad smo išli u Pariz, porodično, ja sam imao nešto 11 godina i imali smo tamo neki fotoaparat analogni koji smo imali prilike, to jest ja sam ga koristio i sećam se da sam ono škljoco, kako bi se reklo, i u nekom trenutku u Asterix parku na pola sam ja ispucao do kraja filmića, ali rekao, to ti je to, brate, nema više filma. Ćao. Tad sam naučio da moraš da razmišljaš o svakom kadru. Nema, ima ih 36, pa ti misli. Ili to, ili kupiš filmove, mada danas sa ovim cenama... Ne, hvala. Ja imam jedan, nisam ga ispucao već iha. Posle nije odmah došla fotografija, bavio se muzikom. Tako i je. Kroz osnovu školu, srednju školu više te interesovala muzika. Kada je došlo do izbora fakulteta, dvoumio se da li grafički dizajn, da li fotografija. Prevagnula je fotografija. Uradio si domaći. Jesam. Kako se to desilo? Negde kraj 7. i 8. razreda, u tom trenutku je meni muzika negde u fokusu. Radio sam to dosta ambiciozno tada, ali da ne ulazim u to, to je druga tema. Međutim, kad je došlo stvarno do izbora fakulteta, nekako kapirao sam da sa muzikom ne mogu dalje da idem profesionalno, jer bi morao mnogo velike kompromise da pravim da bi zarađivao od toga, a na to nisam bio, izvini Luna, a na to nisam bio spreman. Mhm. Pritom u tom nekom trenutku pred kraj srednje škole sam nešto počeo da se igram sa grafičkim dizajnom, tako da je zapravo moja odluka bila negdje između fotografije i grafičkog dizajna. Tu sam se dvoumio do trenutka kad mi nisu predložili i kameru, to jest jedna prijateljica, Vajarka, je rekla kao, a što ti ne razmisliš o kameri na FDU?
I ja sam bio u zonu kao, prvo kao, ma jo, kakva kamera, onda kao, kamera, i samo sam presekao i rekao sam, ok, ono, širim ovu temu previše, hoću da budem fotograf, hoću diplomu na kojoj piše fotograf, i dobio sam diplomu na kojoj ne piše fotograf. Nego primenjeni umetnik. Tako je. Samo grafički dizajneri na FPU imaju da piše grafički dizajner. Svi ostali su samo primenjeni umetnici? Da. Ne piše kao diplomirani fotograf ili... Ne, samo primjenjeni. Ne znam sad kao industrijski dizajn. Dobro, i ove tamo neke grane, njih ne viđam, oni su na Zvezdari, ali mi ovde, mi iz centra. Mi što smo studirali u centru, mi smo primenjeni umetnici, tačka. Bar koliko ja znam i koliko je bilo. Da, šta si me pitao? Otišao sam predaleko. Kako si prevagnuo da nije grafički dizajn, nego fotografija? Da, u principu to je, da. Pritom, mislim, bilo je tu nekih simpatičnih situacija gde sam ja tako, jer mi smo se bavili hip-hopom i onda smo se u tim vodama i kretali. I nekako, to kad sam se igrao sa grafičkim dizajnom, ja sam pravio nešto i tad je Sandra Pajević ili And Sandra, kako smo je svi znali, imala svoju emisiju i ja sam od neke njene fotke napravio neki dizajn, to sam njoj poslao, mi smo se kao znali, i njoj se to dopalo i onda su ona i Janko, to jest Lud, njen sad muž, struki preporučili kad je razmišljao kad mu je trebao drugi album, kao što ne pitaš njega. I sećam se, ono, to je isto jako smešna situacija, gde sam ja u srednjoj školi i tačno se sećam, bio sam u kabinetu za informatiku, povezujem neki hard disk da profesorki grafičkog dizajna, nešto smo imali eksterno, pokažem neke radove i kao zvoni mi telefon i kao, e, čao, struka ovde, a pritom i u tom trenutku, ono, klinci, ložimo se hip-hop struka, to je kao, on prilike, još malo pa Bog te zove, mislim, u tom trenutku nama, sad je kao, evo, zove me struka. Znaš kao... Pozdrav za mog brata. Ne, sad je kao, evo, brate, ne, ovaj lik. Šalim se, pozdrav za mog brata Ognjena. U svakom slučaju, pritom ja sam navikao, imao sam neke situacije u srednjoj školi da su me neki, ono, ortaci tako zvali, prank calling, kao, e, ovo i ona, i ja, kao, aj, važi struka. Samo što nisam bio poznan, aj, pat, viče, kao. I srećom nisam mu to rekao. On je bio u fazonu, treba mi omot, i mi smo zakazali neko kao viđenje, ja sam tad trebao da idem u Pariz, on je trebao da ide neki put, i to je, na primjer, a pritom to sve se dešava mjesec i po dana od kad sam ja kupio prvi fotoaparat. To je u toku srednje škole? Tako je, znači, četvrta godina. Tu, znači, da, već si počeo se lomiš dizajn, fotografija, pa, to je sve lomilo. Ja sam prvi profesionalni fotoaparat kad sam rekao, kao, sad skupljam pare, jer sve pare do tad koje sam skupljao su išle u muzički studio. Kao, ja sad skupljam pare i kupujem fotoaparat. Ono, klasično za to vreme, kao, da li, kao, ne znam sad da li smijem da kažem, da li Canon, da li Nikon. Šta si uzao? Tad Canon. Koji? 350D. I to samo je prevagnulo ono što se zadesilo da se ponudio na prodaju u polovan za pare koje sam imao da platim. Da, nisi još uvijek tad zalazio to šta je, kako je. I ja sam s tom kamerom dosta dugo radio i dosta nekih, da kažem, profesionalnih projekata posle radio. I onda sam u nekom trenutku prešao na 5D, onaj prvi. Tad je dvojka već uveliko bila, tako da ovo nešto bilo kupio u polovan. Tamo nekje pala cena. Tako je, inače... Canon nikad nisam stigao ono, sa tim u toj profesionalnoj seriji. Uvijek mi je bio preskup i onda sam prešao na Sony. I otpisao Canon potpuno. Tako da, ali da, i on bukvalno kao zove me lik, ja kao tek kupio fotoaparat, nemam slike otprilike još. I onda sam ja zapravo otišao u Pariz i tonao sam iz Pariza 1200 slika i onda je bilo kao u fazonu, evo kao, ovo ja znam da uradim, i on kao bravo, ajde, to ćemo, i onda smo napravili taj njegov drugi omot i sve omote od tad pa do pre par godina. Ti si mi sve vreme, da kažem, tebe zvao i ti si mu radio sve omote. Tako je. Kako to lepo kad neko, da kažem, skontate se ono, po energiji i nastavite tu neku saradnju godinama. Kako si ti sad, znači, na fakultetu si zašao u modnu fotografiju? Nisam, ja sam moja prva neka ljubav je bila modna fotografija. To je bila prva? To je bilo prvo interesovanje, dobro, generalno, kako pričamo o fotografiji, zato što mi je negde, ono, smatrao sam da je modna fotografija najbolji odnos komercijalne umetničke fotografije. Kao, daje ti prostora i slobode da ti sad izmišljaš tu šta god hoćeš, da, ono,
pališ zgrade, ljude, odela, potapaš vamo tamo, a kao s druge strane to je za neku reklamu i to treba se plati. Onda sam jako brzo naučio da u Srbiji niti ti daju da bilo šta pališ i potapaš, niti da će baš da plate, bar u tom trenutku, i onda je to negde polako... Mislim da dosta godina je trebalo da to potone, ali doći ćemo do toga. Ali da, moda je bila prva, neke prve projekte koje sam... Mislim, projekte, editorijale koje sam radio. Slikao ono drugaricu iz srednje škole i drugaricu iz osnovne škole. Ali sam uradio jednu dobru stvar koja je ono kad mi piti kao šta je tvoja preporuka mladima, pa između ostalog i to. Mislim, dobra stvar je, ja sam radio to što sam želeo i to sam kačio na neki tad svoj Facebook profil i to je neko video. Mislim, tako sam ja, da kažem, ono, tako išao moj. Ja sam imao tu, ajde da kažemo, sreću da nikad nisam tražio posao. Ok, imao sam možda pauze da ne radim ovoliko ili onoliko ili ovo ili ono, ali uvijek je ono nešto prethodno bilo kao preporuka, uvijek je mene neko zvao kao, videli smo, mi je bio, tako isto tad, mislim, na te editorijale, ova drugarica u garaži i ovo kao, fashion, farbao sam neki bicikl u zlatno i nešto. I Bata Spasojević me je kontaktirao tad i kao, sprema novu kolekciju, on bi da radi. Ja sam tad kao i svemu uvijek pristupio vrlo, vrlo profesionalno. I odmah sam ja tu, znaš, kao on sad kao ima ima ovaj reviju, sad ću ja kao, on se dogovaram, on će mi pošalje pozivnice, ja dolazim na reviju kao da vidim kolekciju, da ja onda smislim šta hoću, da ovo, da ono, da kao sve to. I ja sam se naravno primio, išao sam, video sam kolekciju, smislio sam, mislim da ono kao, ne znam da li mi je Helmut Newton bio direktno inspiracija, ali je sve bilo u tom nekom fazonu. Kao ribe u Range Roverima, Dobermani, kućne žurke, neka sve high-end, sve ludilo, on sve kao super, super, super. I kao došli smo do realizacije i kao, aj slikam ovo kod mene u radnji, tu na brzinu, treba nam za časopis da izađe, bla, bla. I kao... Srušio ti je Sneška. Sneško se samo ako istopio i ne, ispari u istom istoj sekundi. Pa si imao prilike tu u tom početku i da ipak nešto eksperimentišeš? Jel si dobio neku određenu slobodu? Ajde, možda ne samo u početku, ali... Pa ne, gledaj, imao sam slobodu koliko god je bilo moguće, ali nisam imao resurse, nisam imao, znaš, skapirao sam da ono nisu zainteresovani, bar ljudi s kojima sam ja radio, ili nisu bili u mogućnosti, ili šta god, neću ja sad da sudim, ali niko nije bio spreman ni da se iscima, da se investira u to, da se napravi dobar proizvod. Nego kao, ma dobra, aj, dobra je fotka, daj samo da ide. S obzirom da si, da kažem, celog života u duši umetnik, šta te je u nekom trenutku privuklo reklamnoj fotografiji kao, da kažem, najkomercijalnijem tipu fotografije koji je prepun tačnih instrukcije, uputstva, dobiješ tačan brief, sve nekako dosta ograničeno. Da li si tu uspeo da nađeš neki svoj prostor da se izraziš? Sad ovako, kada razmišljam, ne mogu da se vratim tačno u moment, kao što znam za modnu, da ti kažem i kako je počelo i kako se dešavalo. Advertising je negde išao kao paralelno s tim. I meni je isto bilo strava, zato što, mislim, ti kad gledaš ono strane reklame i strane advertising, tu ima jako puno prostora za kreativnost. I onda je to u stvari bila neka ideja koju sam ja imao da nekako opet tu kreativnost mogu da ispoljim, da možemo da se ono igramo sa nečim i nerealnim i realnim i kao subverzivnim u svemu tome, bilo je prostora za to. Ima ga. I onda mislim da je advertising došao tako nekako. Ono što je kasnije došlo, mimo neke specijalno moje volje, je bio ovaj video. Video je došao kasnije, došao je prosto nekako potrebom tržišta. Ja ga nikad nešto specijalno nisam želeo, jedno vreme sam se čak trudio da ga izbegnem. Na moju sreću nisam, ali i dalje stojim pri tome da je to samo nešto što je moralo da se desi, a ne kao neki medijum koji mene nešto preterano zanima, pogotovo zato što mislim da koliko god u fotografiji nekako možeš da se snađeš i možeš štap i kanap, kod videa da bi to zaista dobro izgledalo je ipak negde važan budžet.
trebaju dosta više ljudi i opreme i svega. I svega, da. Šta te na kraju kažem, kad si, jel, znaš kad si prelomio, ok, idem u video, s obzirom da imao si taj period, ono, neću, odbijao si, da kažem, imao si neki gard, koliko vidim prema tome, kad si prelomio, ok, tržište zahteva, svi koji pozovu za fotkanje, pitaju jel radiš i video, jel može da se uradi, kad si prelomio da kao, ok, idemo. Ne sjećam se šta je bio kao povod, znam godinu, znam prvi aparat koji je mogao da snima, jer tad to nije bilo ovoliko dostupno kao sad. To je naprimjer neka 2013. na 14. A još tad si zašao u video? Da. Dobro, to je isto da kažem na početku ovog celog video talasa. Tako je. S tim što sam ja prvi aparat koji mogu da snima video imao onaj Canonov mali tipa M2 ili tako nešto beše. I kao sa tim sam radio, zato što mi je kao PD Mark 2, tad još da li je trojka izašla ili nije izašla, slagaću, nije ni bitno. Dvojka je prva mogla da snima. Jeste, ali mi je bila skupa. I sad ne sjećam se da li je kao, da li mi je dalje dvojka tad bila skupa ili je kao M imao bolji video jer je dvojka već zastarela, a trojka je opet bila preskupa za mene u tom trenutku, to sad ne mogu da se setim. Ali tad sam uzeo taj M2 i kao krenuo te neke stvari koje su ono morale, jer kao jel imaš. I mislim, pozitivna strana je da sam kao prve godine sa videom zaradio više nego prethodnih pet sa fotografijom. Sa druge strane, ok, s jedne strane prethodnih pet je bio moj početak, pa kao ima i taj faktor, ali mislim i dan danas ti možeš više da naplatiš video nego fotografiju. Pogotovo kod nas i kao ja bar još uvijek nisam, ok, tu sam sad negde gde mogu da kažem, e, postavio sam neko ime i nešto i kao mogu ja da tražim za fotografiju sad i neke cifre koje su, jel te, bliže videu, a dalje od te nekad fotografije, ali kao, to je sad i opet, naravno, kad će proći, kad neće proći, drugo, sve je postalo video, evo ti Instagram gura Reelsove, više ništa ne postoji, tako da, mislim da fotografija postaje jedan krajnji umetnički medijum i mislim, ja lično mogu kažem da mi je drago zbog toga. Jel uživaš u tome da su se malo komercijalno dalje, mislim, nisu daljeli komercijalno od fotografije, ali su se mnogo više tržište se približilo videu. Nek mi se mani Instagram fotografije. U tom si fazonu. Či volio bi da ti to ostane, ono, čisto sebi za dušu, ajmo, video je posao, a da se fotografiji vratiš. Pa recimo, ako bi pravio tu distinkciju, da. Mislim, ja lično smatram da je Instagram, ono, oštetio fotografiju, da je Instagram uveo jednu lošu estetiku fotografije koja je postala ono, standard. Zbog? Zbog same neke brzine, da kažem. Ne, zbog tipa Kylie Jenner. Zbog svih filtera. Zbog, zato što su ono, pa ne, zato što su, mislim, Instagram je napravljen kao, ok, za sve, ti slikaš telefonom, naučiš filtere i on kao izgleda dobro, ali u stvari ključna stvar da su ono te neke ribe popularne, blogerke, ne blogerke, Kardashian, šta god da su one, kako god je njihovo zvanje, ako to postoji, ono, naprave neku sliku koju okače, koja ima milion lajkova i ta slika automatski povlači ono pod kontekst dobro. I postaje neki možda čak i standard i, nekome. Da, i postaje vizualni standard. Postaje, mislim, ti kad pogledaš, sad kad bi se vratili skroz unazad i kao kad pogledaš i sad one fore što prave da svi influenceri, instagrameri imaju jednu te istu sliku, to su sve isti kadrovi. Mislim, ako sve je postalo to, sve je postalo to kao dvodimenzionalno, ti si mali, šuma je velika, šta god. Neki standard definitivno tu postoji i jednim delom su oni šta god, da kažem, zaslužni za to, ali zaslužni u lošem smislu, zato što je to kao fotkao neko ko ne zna šta je dobra fotka, ovi su lajkovali zbog dupeta, ovi su lajkovali zbog popularnosti, ovi su lajkovali zbog Chanel, to nije bitno šta god, i jer mislim, ono što ja uvek pričam i svojim studentima i svima, kao ono što kažu, ono si što jedeš.
isto tako možemo kažemo i ono si što gledaš. I uvek sam tvrdio da je jako bitno šta pratiš i koga pratiš i zato sam se godinama svađao s ljudima sa kao ti mene ne pratiš i onda su izmislili mute i hvala im na tome. Tako da sad mogu da pratim sve i ako imam anksioznost od onog broja kao što ja pratim 900 ljudi ono kao to će mi bukvalno sam više misli 900 ljudi ispred sebe. Ne, ne, više puta sam teo se vratim na nulu. Da sve on. Da sve, da budem kao, vidi ga ovaj drkađija, kao prati nula ljudi. Jer ne može, ako pratiš troje veće, zašto ti mene ne pratiš? Ako pratiš nula, to jest ako ne pratiš nikoga. To je tvoja odluka, neću, druže, neću, neću nikoga da gledam. Druže, ti si jedan egoistični ono, drkađija. Ti kaoš, hvala, ja sam, prijatno. Jega, to ti je što ti. Ne, šalo na stranu, jako je važno i zapravo ti scrollovanjem po ceo dan toga što ti se nameće ili što si sam sebi nametnuo, dolaziš u situaciju da formiraš svoju estetiku i svoj vizualni jezik. I to je ono što je da kažem, Instagram uradio o fotografiji. Pa mislim, imaš klasičan primjer da je ono kad je Kylie Jenner kupila Contax T2 aparat koji si mogao da kupiš za 30 evra i jako je od titanijuma, mislim, idiot, što bi se reklo. To je point and shoot kamera filmska. Samo. Mislim da mislim da više ne možeš da nađeš, drugo ono prodavali su se na eBayu za $600-700. Koliko? 600-700. Od $30. Aj, slagaću se sad, ali 50, bio je džabe, da, bio je džabe, bukvalno. Društvena mreža. Ili Jenner, brate, ili koja god, ili nešto, ili klojka, nije ni bitno. Ne, sve su to jedna ti ista osoba. Copy-paste. Vodi ceo Instagram, manje više postaje copy-paste. Kao što si rekao, drago ti da si Instagram ide na video. Ček. Da samo da dodam, da ne bude samo pro toki. Voliš Instagram, pazi. Voliš pa, ono nekle? Koristim ga. Mislim, koristiš ga, lep ti je feed. Ne, ja to moram, meni je... Naravno, ja bi odlepio da mi feed nije lep, to nije zbog Instagrama, to je zbog mene. Ja baš... ja bi da ga obrišem, ali ne, tako da ne znam da mogu kažem volim ga, ali mogu kažem potreban je, ima svoje prednosti. Ok, kad sam ja počinio, to je bio Facebook. Tako da, da, služi za posao, služi da se probiješ, služi da neko vidi tvoj rad, ali je podjednako i opasan. I sad, aj sad ti izdoziraj. Što je vrlo teško. Ali dobro, tebi opet taj isti Facebook ti je u početku dao neku vidljivost koju možda inače ne bi imao. A ne, ne, to je, kažem, to je dobra strana. Ako znaš strana, da ga koristiš, to je dobra može da služi svrsi. I tokom studiranja, od početka studiranja si uvek bio, pored svega ovog što si zašao u komercijalne vode, nalazio si uvek vremena za svoj neki umetnički rad, za umetničko izražavanje i pa za ovih koliko zadnjih više od 10 godina koliko se baviš fotografijom, uvek si na svaki godinu dve nalazio prostora i vremena da nas sve iznenadiš sa nekom novom izložbom. Tvoja prva izložba 2009. godine u galeriji Darmar, koju drži tvoj otac, je li tako? Ako sam tako, dobro ali... zapamtio. Jel, jeste, u Darmaru je prvi zadatak. Ne, razmišljam o godini. Jeste u Darmaru. Prvi zadatak sam... se zvala izložba. Tako je. Kako ti je bilo celo to iskustvo kada ti kao jedan mladi umetnik, mladi autor, prvi put izlažeš? Celo to iskustvo organizovanja izložbe i čime se bavila ta izložba? Znaš kako, iako to zvanično... jeste moja prva samostalna izložba, ja nekako tu izložbu držim u zagradi. Ona je sa fusnotom. Prvo to smo radili moj kolega Boris Mirkov i ja, iako se to i dalje zvanično vodi kao samostalna izložba. Ne doživljam to skroz kao prvu izložbu, zato što je bila i zadatak. Znači, profesor Mitar Trninić, koji je tad nama predavao, je zadao kao zadatak meni i Borisu, zato se zove prvi zadatak, da zapravo... na prvoj godini na primenjenima ti imaš tih nekih 40-ak, ja mislim, zadataka, vežbi, koje su ono da naučiš elementarne neke stvari oko kompozicije i ostalo. I onda je njegov zadatak za nas, kao najbolje u klasi, bio da sad neke te zadatke uradimo, ali stvarno dokumentarno. Mm-hmm. Znači, zato što ti, ne znam, imaš figura, polufigura, tri figure pred praznim zidom, ovo, ono, i kao to si sve radio naravno sa kolegama i montirao i kao aj sad vi stanite tu. E sad je bila ideja kao aj sad sve to da zapravo uhvatiš i zabeležiš. I kao napravite izložbu. Mislim, to je bilo u galeriji koju drži moj otac zato što realno nije postojala mogućnost u tom trenutku bude bilo gde. Nije bilo mogućnost. Mislim da ja nisam tad imao galeriju, ne znam ni gde bi napravili, jer bukvalno je bilo u fazonu evo uradite i napravite izložbu.
Da, imao si mogućnost, da kažem, iskoristio si je na najbolji mogući način. Tako je. Ali, kažem, ne smatram to svojom prvom izložbom, isto kao što negde ni svoju prošlogodišnju izložbu u Parizu ne smatram svojom izložbom, zato što i jedna i druga su negde naručen zadatak u neku ruku i zato što mislim da ne odgovaraju 100% onome što bi ja svrstao u svoj opus. Tako da tehnički ja svojom prvom samostalnom izložbom smatram sledeću, koja je bila da li iste godine, da li 2010. Not for sale, gde sam ja pobedio na jednom konkursu Art Centra i dobio sam mogućnost da napravim samostalnu izložbu. E sad, ono što mogu da kažem, znači kao krenulo, moje interesovanje je počelo od modne fotografije, ali ono za što mogu da budem zahvalan fakultetu je što se ono proširilo na koncept, na umetničku fotografiju. Mislim, ni na fakultetu nikad nisu volili to umetnička fotografija. To je, ja mislim, kao sva fotografija. To je sad ono, pa, jedno filozofsko jeste, pitanje, nije, ali nemam svoj stav po pitanju toga, tako da ćemo to samo sad ostaviti tu na stolu. Ali recimo ono što mi je zanimljivo, jer kao eto i pitanje za sve one kao što ići na fakultet. Moj stav je, iako gomilu stvari mogu da zamerim i mogu da budem nezadovoljni svojom klasom i na neki način profesorima za ovo ili za ono, ono što definitivno mislim da je dobro kod fakulteta kao takvog je što si ti fokusiran na tu temu, što si koliko toliko okružen tim stvarima i to ti pomaže da se razviješ. I otkrivaš neke nove stvari o kojima nisi ni razmišljao kroz predmete za koje ćemo svi uvek vikati jao, šta će mi ovo. Jer je samo još jedna obaveza i samo još jedan ispit. Ali recimo ja se isto sećam kao odličan primer zašto nikad ne reci nikad. Sećam se kad sam baš pričao sa profesorom na fakultetu, tad sam pokušavao da nabavim, ima serijal koji se zove Contacts. Tri DVD-a su. Contacts su inače kontakt kopije. Tako se zove serijal. I sad, prvi DVD je, na primer, više istorija, drugi DVD je savremena fotografija i treći DVD je konceptualna fotografija. I ja se tačno sećam da sam njemu rekao, eto kao pokušavam onda nađem, nema gde da se skine, tad je torrent bio malo nezastupljeniji, ali kao bila je veća muka naći, bilo šta. I ovaj... I sećam se, rekao sam, ma eto, mislim, važno mi je da probam da nađem ova dva, rekao ovo treće za koncept, mi nije to toliko. To si ti rekao. To sam ja rekao. Nije prošlo godinu dana. Daj mi život treći. Kao takav. A koncept? A koncept. Tako da, tad sam ono naučio da nikad ne reci nikad. I koncept je meni postao najzanimljiviji. Mislim, sad to je nezgodno, recimo, jako problematično ti kad ukucaš na Google conceptual photography, to je takva džubra izlaz. Znači, to nemojte da kucate. Ali suština je u stvari to u ideji, u seriji koja pokušava tu ideju da proprati, da li je ona društveno aktivna, da li je ono, introspektivna, što je posle postao moj rad, ili tako dalje, i tako dalje. Ali da postoji nešto iza toga, što mu, da kažem, daje težinu. Da, nije fotografija, samo lepo. Nije fotografija radi neke čiste estetike. Tako je. Mislim, lepo radi lepog ne podržavam. Tako pa, da. Voliš da ima priču, da ima taj koncept, kao što kažeš, mora da ima neko značenje. Neku težinu, da nešto komunicira, da nisu same fotografije. Posle te izložbe koju, da kažem, ne smatraš izložbom, ali izložba je. Okay, bilo kako bilo, slažem se. Sve je to izložba, usledilo ti još 11 izložbi. Posle toga samostalnih. Tako je. Zadnja je bila Humans, ona je bila 12, ali tako? Sad u decembru. Između ostalo ima se, znači, Not for Sale, 3818, Buđenje, a pre i zadnja Humans. Bilo to je, nekih između... Ovo su neke, da kažem, koje to si ti sam izdvojio i koje si, da kažem, izdvajao kroz neko tvoje prezentovanje. To je, da kažem, pozamašan broj izložbi. Kako si ti uspeo da pronađeš balans između komercijalnih projekata i svojih ličnih projekata? Pa vidiš, to je sad zanimljivo kad pogledaš iz te perspektive i kad ti kažeš kao eto... To je malo jedna godišnje. Pa da, a pritom između poslednje i pretposlednje je bila pauza od 5 godina. 5 godina. Pošto si rekao na svaki godinu 2, rekao pa baš i nije, ali to sam malo zakazao. Viš, to je zanimljivo, ali to je ljudski mozak. Ono, ja, na primjer, imam problem sam sa sobom da mislim da nisam našao balans.
i da mislim da jako puno zapostavljam tu umetničku radi komercijalne. Mislim da brojke ne podržavaju ono što pričaš. Nikad nisam bio dobar s brojkama, to je očigledno. Ali tako nekako se dešavalo. Mislim, dosta je bilo u tim izložbama, one jesu samostalne, pa jesu, ovo što si naveo su možda najbitnije, zato što su to potpuno moji koncepti, potpuno moje sprovedeno od početka do kraja. Bila je tu neka izložba portreta koju sam radio kao moj doprinos i pomoć Plavom krugu, udruženju koje se bori protiv dijabetesa. Ako je borba protiv dijabetesa prava stvar da kažem, da sad ne grešim, dugo ih nisam čuo, to je isto bio jedan projekat. Bili su to još neki projekti, bila je jedna retrospektivna izložba moje modne fotografije, to je bio jedini put da sam ja izložio kao modnu fotografiju. Mislim da je bilo to i bit će za neki ono životni opus, kao otprilike, obavio sam se time. Meni modna fotografija uvijek bila za časopise. I nikad nisam vidio modnu fotografiju kao, pravim izložbu od ovoga, i nikad nisam kapirao, neki kolege su radile to kao izložba modne fotografije i samo naprave otvaranje i kao izložba traje taj jedan dan. Ja sam pozvano, dobro, ajde, okej, svako kako, najbolje što zna radi. Ali modna fotografija mi nikad nije bila zanimljena. Tad sam je jednom pravio, bilo je u krugu, krug je bio klub i neko onako polu fashion mesto, i tad su mi pola tih nekih printova ukrali. Ukrali? Da, samo sam došao da pokupim printove, kao pola fotki nije bilo. Saznam nekad ko je ukrao. Ne, jako bi volao da znam gde su te fotke. Pazi, ako visi nekom na zidu, super. Mislim, kako, ono... Mislim, nadam se da niko dalje... nije umotavao čaše u njih, dobro, pošto su bile metarske, tako da ne verujem, ali da. Gde god da su nastavile ono svoj život, ako su negde i ako neko se budi s tom slikom na zidu, fotografijom... Da, nemam taj problem. Mislim, kao, nemam taj problem, što kao nema neku kao vrednost još uvek, a mislim, s druge strane, ne potpisana je. Zašto nisi potpisivao? Pošto ću potpisujem, pa da mi neko ukrade. Kao vidi, ovaj Maraš radio kad. Ali nemam taj odnos. Evo imam, na primjer, isto posljednje što sam radio je, tako sam dao jednu fotografiju za neku izložbu na Devetci. I to je bila jedna fotka iz Metanoe. Pričamo o festivalu Devet. Da, dobro. U Ciglani. Ja na kraju nisam stigao to da odem ni da vidim, i na kraju sam toj devici koja je to organizovala i to poklonio, mislim da visi kod nje na zidu, jer nikad... Samo sam zahtevao da ona bude nešto 2 metra, jer prvi put, znači od Metanoe, za sad su odštampana je samo ta jedna fotografija 2 puta. Jednom je bilo za izložbu u RTS-u koju je pravio Ulupuc, grupnu. O kojoj fotografiji pričamo? Novog mosta. Aha, okej. Okay. Novog mosta. Ispod mosta, ali široki kadar. Tako je, i ja na stepenicama ovoliki. I tu su me zeznuli jer su mi rekli da ne može da bude duža strana veća od 70, ja mislim. Duža strana? Da, jer su to bude tipa 300. I mislim kad budem pravio tu izložbu, bit će jedno 200-300 sigurno. I jedno je u garaži mi je trenutno, pošto sam selio sada telje, sad je u garaži. Prema njoj nemam nikakav odnos. I ova, mislim da je urađena to nešto tipa 2 metra, ali nikad nisam vidio uživo, tako da ona živi svoj život. Jel ti neko pomogao da napraviš tu fotografiju? Mislim, ti si se mnogo dalje od kamere. Da, ja sam drugar, je bio to, tu da klikne. To, nisi ostavljao aparat sam, pa si ga nešto otkud znao. Jeste, pa da moram da skačem s mosta ono gore. Ono baš bilo, baš si sitan onako. Nisam baš toliko opušten, niti... Da. Niti ćeš ikad biti. Mada ima nekih ljudi koji... Pa neću biti, bilo, više bi mi, mislim, čak i da ne pričamo kao o materijalnoj vrednosti, imam sve pare ovog sveta, više bi mi bilo žao fotki na toj kartici nego te kamere. Nego samo kamere, da. Baci karticu, nosi sve karticu. Samo izvadi, ško, dokumente iz novčanika, to je to. Bukvalno, vrate, oti. A ja kad sam negde na terenu, kad fotkam, imam da bi, stalno se okrećem da vidim gde mi je ranac ako sam ga spustio. Znam neke ono mnogo ružne priče koje su dešavale. Hoćeš jednu anegdotu? Apsolutno. Da ne spuštaš ranac. Zašto? Uništit ćeš me. Sad ćeš me uništiti neka za života. Trebam. Ajde. Fakultet. Dobro. Da, imao sam moj 350D i to. I mali Hamin ranac, sećam se. I sećam se, ulazim u Kralja Petra u jedan haustor, ono, gde su automobili parkirani, i drugar slika drugaricu. Ja vidim kao ja ona u tom nekom kaputu, 2 neke bube stoje parkirane identično. Ja kao ja za zadatak, ajde stani ovde da te slikam. Da, spustio ranac, ovako slikam, čujem pali se auto i ovako se okrećem, ani 5 ni 6, ovde iza mene stoji stojadin i ovako lik kreće i kreće da prelazi preko torbe.
I ja krećem da urlam, razumeš? I lik staje, ja izlačim torbu i on lik zapali. Ali čak je li pipnuo gumom? Jeste, zgazio je. Krenuo da je gazi. Sreće u nesreći, jedino što je nastradalo u toj torbi je bilo nešto što se zove Digibank. Zašto ne znam, ne znate. U jednom trenutku je postojao uređaj, zvao se Digibank, nije bio preskup, nije bio ni jeftin. Zapravo, čitač kartice i hard disk u jednom. Odmah i ti ubaciš karticu i on prebacuje, da, kao storage. Dobro. Pritom, jako je loše bio uređen, nikad ga nešto specijalno nisam koristio. Znam da sam ga do skoro čuvao, mislim da ga imam i dalje negde sa tim polomljenim ekranom, nisam ga bacio, ali je to bilo ono kao, e, ovo ti je podsjetnik da kao ne spuštaš. Posle sam kupio Peli Case, pa sad nek gazi, si greju. Gazi, brate, ima svako pređe preko Peli Case. Slomi, brate, osovinu, ono, stojadina. Da li bi bio toliko hrabar da testiraš Peli Case? Misliš da su baš izdržljivi? Mislim da bi. Ne znam, ja na fotkanju, znači, ili mi je na leđima, ili ako ostavim negde, svakih sekundi pa se okrećem ovako. Ne, neko mora da pazi na... Mora. Koja izložba od svih koje si nabavio, pričamo o samostalnim izložbama, koja izložba ti je najdraža i zašto? Da li možeš da izdvojiš jednu da ti je ono najviše legla srcu, da ti je pa po mogu, bilo čemu? Mogu, mislim da je najbitnija i najdraža do sad, a pre, da je najkompletnija. Tu izložbu je pratila i moja prva monografija. Ta cela izložba i ta knjiga su urađene uz pomoć Instituta za umetničku igru, fakulteta na kom ja predajem. To je bio kao zajednički projekat. To jest oni su finansirali. I onako lepi projekat, godinu dana sam intenzivno radio na tom projektu. Bili su jako veliki formati, bila izložba u Progresu, bila je ta knjiga koja je pratila. I to je onako, da kažem, jedan kompletan. Bili čak neki ono, organizovani razgovori na tu temu. Moj tadašnji mentor na masteru, Jovan Čekić, je čak ono pristao da bude tu u ono, sastavu tih ljudi kao tog razgovora. Ali da, rekao bih da je to, mislim, kao negde sad estetski bih mogao da se prebacim, da kažem da je to kao Humans, jer je poslednja, jer negde sa tim portretima sam ja polu odlučio i rekao, e, ja ću da se karakterišem kao neko ko radi samo crno-belu fotografiju. Ajde, fus notica. Ali ja radim samo crno-belo. Da. Međutim, Humans, ti portreti prvo nisu uopšte zamišljeni kao izložba. Rađeni su ovako. Počeo sam da fotkam, svidelo mi se, ljude koje sam birao sam zvao i kao to išlo. I dogodio se trenutak, evo ću da praviš izložbu. Ajde, skratim priču, tako otprilike. Hoću, imam to. I tu je sad ona stvar. Ne smatram to ni gotovim, ni celinom, ni nečim za izložbu, a opet smatram da je dovoljno kvalitetno da treba ljudi da ga vide i da treba da bude izloženo. Tako da mislim da se to sve nekako savršeno povezalo i sa lokacijom, i sa trenutkom, i sa tim fotografijama. Ali ako pričamo izložbi kao izložbi, mislim da bi apre bio pre. Bio pre. Iako je posle. Da možeš, pazi sad, da možeš da se vratiš u trenutak organizovanja cele izložbe, edita fotki, smišljenja koncepta, da li bi odradio te fotke, znači sve ove iste koje su bile na izložbi, ali da budu crno-bele? Ne. Zašto? Pa, šta misliš da boja doprinosi ovim portretima? Ne toliko da li doprinosi, u stvari. Ako bih radio kao crno-bele, radio bih drugačije. U smislu, ne bi radio crno-bele na crnoj pozadini. Mislim da bi se mnogo izgubilo, mislim da bi mnogo pojelo. Što je najgore od svega, ja sam tehnički tu seriju počeo kao crno-belo. Dobro. Znači, mislim da, nisam siguran da li sam prvo fotografisao Aleksandra Ilića ili sam prvo fotografisao Anu Cigankovu koja je gostovala u Sava centru i igrala Labudovo jezero. Ali znam da sam na Anu Cigankovu kao pored digitalnog Pono i Hasselblad, u kom je bio film je bio crno-beo, i bila ideja fotkam jedno i drugo, pa ćemo da vidimo kao šta ću, definitivno. I nekako kad sam uzeo sve to da uradim, razvijem, pogledam, nemam pojma gde je taj film kad smo kod toga,
Vratno, negde u arhivi. Negde, zatrpano. Da. Skapirao sam da nekako boja i ta... Nekako imaju plavičast ton u toj crnoj. To je nekako leglo za tu seriju. Više nego crno-belo. Mislim da nekako svaka priča i svaka serija... Mislim, neki teoretičari i istoričari umetnosti mogu jednog dana sada da ti izlače i da pričaju zašto je plava nijansa, taj zašto je to u boji. Ja iskreno samo mislim da je to ono da svaki projekat ima kako treba da izgleda, hteo ti to ili ne. I to će prosto da klikne ili neće. U nekom momentu. Isto kao što i ove portrete kad prebacim u boju... Jel ti izgube na toj nekoj ječini? Aha. Iako postoje neki kao super je zbog garderobe, ovo ono, ali su fazano... A što je, kad oduzmemo boje, ali se više fokusiramo na samu emociju, na koju nosi subjekat koji fotkamo? Šta ti u stvari boja tu dodaje ili oduzima? Ima taj moment gde kao sklanjaš neke distrakcije, jer jeste, mislim... u stvari, sad tu imaju dve filozofije koje možemo da uzmemo. Jedna je da je ljudima crno-bela fotografija zanimljivija iz prostog razloga što to nije ono kako mi vidimo. Ja sam davno utvrdio da je ljudima što dalje od realnog to zanimljivije. Ljudima možda najomiljenija moja serija dugo godina je bio jedan editorijal koji sam radio pod vodom, Claire de Lune. I mislim da je to je slikano je pod vodom u haljinama i slikano je, bile su neke produžene ekspozicije, igrao sam se malo s tim, nije bilo onako nekako bajkovito, i svi su uvijek upozorili kao, wow, to je wow. Zato što nećeš da izađeš na ulicu i da vidiš ribu u haljini pod vodom i duplu ekspoziciju. I automatski ja mislim da što je dalje od onoga na što smo navikli, to je više wow. I mislim da je to jedan od razloga zašto ono kao, ja volim crno-belu, ona je više umetni. Stvari, samo drugačije. Tako, nešto što ne vidimo. I ono što nam je standardno svaki dan. I ima ta teorija, a sa druge strane imaš tu teoriju da u stvari šarene boje i sve ostalo ti drže pažnju i vamo i tamo. Ja iskreno sam samo pronašao da meni više prija crno-bela i da mi više prija lično da se igram u tim nekim ono valerima i sa senkama i svetlom više nego da se igram sa komplementarnim bojama, sa ovim, sa onim, da gađam kao šta sa čim funkcioniše. Prosto nikad mi nije... Iako mi je super kad vidim neke fotografije koje su jako, jako dobro promišljene što se tiče kolora, meni to nikad nije... Nije te vozilo nije toliko. Znači, a pre bi zadržao bi potpuno u boj. Za sad. Za sad. Možda se i promeni mišljenje. Pa metanoja će da bude. Mislim, metanoja mi je draga, mada nekako... Ona je crno-bela cela. Ona je crno-bela cela. To je Hazelbodom rađeno. Jeste. Nije samo Hazelbodom, zato što je nešto rađeno i malim formatom. Ali... Ne znam. Ima taj moment da sam to davno sve fotkao. I da to davno trebalo da bude ono... I da nekako sad te fotke, ta estetika mi je delimično kao... Više postaje dokument jer to prati knjiga. Koju prati tekst koji sam napisao za moj master. I koji trebaš malo da uredim i to tako stoji godinama. I nekako sad te fotografije više postaju u službi knjige kao dokument nego što postaju fotografije kao noseći element. Evo sad... U ovom trenutku formulišem mišljenje o tome i tu je negdje. Misliš da su tekst postaju celina u, da kažem, u sklopu sa svim tekstovima u knjizi da dobijaju na toj nekoj... Mislim da su više, ok, mogu oni da stoje sami za sebe, ali mi nisu dovoljno sad u ovom trenutku kao više jake toliko, jer kao to neke od tih fotki sam radio pre 6 godina. U stvari, većinu tih fotki sam radio pre 6 godina. Aj, kad smo se već dotakli te izložbe, hoću posle se vratimo na pre, ali kad smo se dotakli ovoga, ti si se 12 dana izolovao u hotelu Slavija i taj ceo projekat je bio tvoj master rad, gde je, kažem, bila je samospoznaje umetnika kroz izolaciju. Ajde ovako. Znači, ceo taj projekat idejno je počeo 2014. U nekom mom tad i emotivnom rastrojstvu i nekim, ono, to je valjda trenutak 23 godine, počinješ, preispituješ sebe i sve, i ja sam tu negde dosta preispitivo i te neke, da kažem, kritike, ono, ovo možeš, ovo ne možeš, ovo možeš ovako, ponašaš se ovako, ovakav si, onakav si. Mislim, to i dan danas dobijam s neke strane, ali sam napokon možda naučio budem u fazonu,
sam takav. Prihvatio takav si ja. Ko si, šta si, kakav si? Ok, radim na sebi aktivno i to je najbolje što mogu i kao do tad to je što je. E, tad je počelo to kao prvi, tad sam u stvari prvi put posumnjao u sve što sam naučio i mislim da je to jedan važan, važan trenutak po pitanju samospoznaje. I negde sam kao, recimo zanimljivo je da sam prvu vizualizaciju u kojoj sam imao fotografiju, jedna fotografija koja i dalje nije nastala, a to je, znači, ta serija bi trebala da ima par tih nekih velikih pejzaža, od čega je taj most jedna od njih, ali prva koju sam vizualizovao je ta neka fotografija mene na moru zimi, ispred tog nekog mora i kao bili su neki, to je očigledno bilo moje emotivno unutrašnje stanje u tom trenutku. Ta neka bura, neki talasi, ali ono što sam skapirao mnogo godina kasnije, analizirajući u glavi sliku koja nikad nije nastala, što je zanimljivo. Inače, na tu temu mala digresija, imao sam isto zanimljivu situaciju. Za novu godinu sam bio u Amsterdamu i rešio sam da ne ponesem ni jednu kameru. Bio sam ništa. Ništa. Telefon sam poneo. Dobro. I jer ono, bio sam već u Amsterdamu, nema šta, teo sam da odmorim, mrzelo me da vučem, užasno me mrzi, ono, kad treba vučeš, ne mogu. Prosto kao, nice, ja bavim tom fotografijom. Ok, lepo, šta god, ćao. Ako treba, imaš telefon, zabeležiš. Ali sam imao jako, jako zanimljivu spoznaju i situaciju, znači imao sam ovako momente da ovako vidim fotografiju. Znači, tačno ovako gledam te i vidim svetlo i vidim kako bi ona mogla da izgleda kao fotografiju, fazon sam, ok, eto, ko da sam je napravio, bukvalno sam u glavi i kao, to je to. Da se sad vratim. Znači, nije te povuklo da napraviš telefonom fotku, bar samo da ga zabeležiš? To nešto ne. Ja sam znao da ne mogu telefonom da izvučem. To što ti u glavi. Fotko sam je telefonom neke stvari i kao, ok, nije da nisam napravio nijednu fotku, ali te baš neke stvari su samo bukvalno bile ono, fotke u glavi. Mm-hmm. Kao, mislim da izložba od toga ne može se napravi, ali kao, ok. Može uveč, jedan ujutru u krevetu kad razmišljaš. Tako, da zamisliš sve, apsolutno. Kroz oči onda dođeš. I otvaranje izložbe i sve. Da, i onda je, kažem ti, nastala ta fotka za metanoju u mojoj glavi, koja je gde sam ja ispred tog mora i ti talasi, i sad je tu ono variralo u smišljenju, da li sam u kaputu, da li sam polugo, da li sam u martinkama, da li sam bos, da li kako ti. Pritom, mislim, ideja bila da su ti talasi kao na japanskim grafikama, ono, 2D, samo tamo na pučini. I posle kad sam razmišljao o tome, kad sam analizirao, sam skapirao da kao, ok, kao, to je neko moje emotivno stanje i unutrašnje stanje u tom trenutku. Postoji ta bura, postoje ti nemiri. A kao s druge strane sam čekao, ja i dalje sebe zamišljam, znači ja stojim na obali, gledam u to, kao okay, sam, to me ne ugrožava, nisu to talasi koji meni potapaju. Ja samo posmatram tu svoju situaciju i samo kao treba da je posložim i sredim. I okej, okay. Krenulo iz toga, šta ću, kako ću, ja sam par meseci pre toga planirao da, to jest aplicirao za master u Berlinu, koji nisam dobio. Evo ovde da ostane zabeleženo zauvek, dobio sam pismo od UDK, Universität der Kunst, na nemačkom. Mislim ovako, ja nisam dobio ni master, ni stipendiju, zato što nisam dovoljno znao nemački. Mm. Za upis na UDK nemački je bio potreban C2. C2? C2. Ovih malo ga pretraš. Da, da, ne, nema šanse. Pismo koje su mi pritom poslali na nemačkom, od čega ja znači očigledno ne znam nemački. Namerno. A prevela mi je ta profesorka tad i ja sam nešto tu ono ukočio, ali sećam se da mi je ostalo, imam to pismo još uvijek negde, ostalo mi je onako zabeleženo, su mi otprilike napisali ono, hvala za prijavu, ali vi ste glupi i netalentovani, doviđenja. Možda malo lepše od toga, ali ne mnogo lepše od toga. To mi je, tako mi je ostalo zabeleženo. I samo sam tad rekao, vidimo se jednog dana. Da li ti je opalilo onako šamar ili ti je samo proradio srpski inat? Srpski inat. Srpski inat, srpski inat. Bio sam u fazonu jednog dana ću doći ovde gost, kao gostujući predavač. Jebaću vama. E, desit će se. Tako je. Pazi, imam tu sreću, iako nisam uvek, iako to ne deluje tako, nisam uvek baš najbolji sa samopouzdanjem. Očigledno ili dovoljno sam verovao u sebe, ili me je nešto dovoljno guralo, jer to me ni u jednom trenutku, znači ja ni u jednom trenutku tu nisam sebe zapitao, kao, čekaj bre, sam ja stvarno glup i netalentovan? Ne. A onda s druge strane, nisam se puno prijavljivao na konkurse u životu, ali 98% konkursa na koje sam se prijavio,
Nisam prošao. Nisi prošao? Nisam prošao. I nije to obeshrabrilo? Ne, samo sam rekao neću više se prijavljam na konkurse. Radim svoje, šta tako me vozi je. I to je tako prošlo. Pa ne, ali mislim zaista, ali jako je nezgodno. Mislim, vidi sad, ajde sad kao da ne budem ja mnogo nadobudan ili šta god, da mi sad uzmemo. Znači, imam šta sam uradio. Uradio sam 12 samostalnih izložbi, a ne kao imam nepresušan izvor financija i kao kupujem galerije i pravim izložbe. Ne. Zapravo, ni jednu jedinu galeriju nikad nisam platio. Znači, da li konkurs, da li otvoren poziv, da li ovo, da li ono, znači, dobio sam prostor da pravim te svoje izložbe. To što znači, nekome su valjale. Uradio sam to što sam uradio sa svojim životom i karijerom do sad, ima još dalje. Ajde da kažemo, nešto tu valja. Nije bitno. Na skali od 1 do 10 nije bitan broj, ali nešto tu valja. Ako uzmemo da pogledamo da nisam prošao ni na jednom konkursu, znači da sam malo manje bio siguran u sebe, ja bi sebe doveo u situaciju da... Preispitivanja svog rada. Možda da odustanem. No. Zato mislim da ono, okej, okay, treba se prijavljivati, ali ne treba to uzimati. Iako si ima iole povodljiv da te to be... Batali bre konkurse. Da, pritom ja se sećam, ono jedne godine sam aplicirao za Rovinj Photo Days. U žiriju su bile dve osobe koje sam poznavao. Pritom ne kažem tu u fazonu kao, e, na vezu me proguraj. Nego kao, znači, to su neke osobe koje su i znale moj rad. Da li je to možda i pomoglo da ne prođem, ne znam. Pritom sam se ja prijavio u 3-4 neke kategorije. I Not For Sale, ja mislim, tad bio prijavljen i neka moda i ovo i ono. Nigde nisam prošao. Da, to može ozbiljno da te obeshrabri, da ti takav šamar lupi. Plus, kad sam video šta je pobedilo kao modna fotografija, meni iskreno to nije bila modna fotografija. To je bio neki polunovi trend koji se, ali ono, ja tu nisam video, da li je sad tu moj ego bio povređen pa je to dopreno, nije bitno, ali kao bio sam u fazonu, ok, ovo pobedi, ja ni ne prođem ni u jednoj kategoriji, malo sam bio u fazonu, ali definitivno nešto konkursi ja ne funkcionišem. Dobro, ti si izgurao si svoje neke ideje koje su dolazile češće ili ređe u odnosu na neki period života. A opet ću se vratiti na pre, ti si na ideju za celu tu seriju fotografija, da ne krenemo izložbe, na ideju za same fotografije si došao dok si gledao drugu predstavu. Pa zapravo taj proces je išao ovako. Znači, celo to moje istraživanje koje možemo nazvati portret nesvesnog je počeo sa buđenjem. Buđenje je prva verzija toga. Moja mama igrala balet. U Obraševiću, tako je. I moja neka ljubav prema baletu, mislim da je vučem od nje. Tako da i negde ta knjiga je posvećena njoj, što i piše na početku. I ja sam u jednom trenutku, tad sam i počinjao polako da radim na Institutu za umetničku igru, što je Baletska akademija, gde ja predajem predmet pokret i sliku, što je u principu elementarna tehnika fotografije, ali prilagođena njima iz nekih drugih razloga, ajde da ne širimo sad to. I ja sam rekao, ja bih volio da slikam baletske igrače. I meni je tad moj prijatelj i kolega i između ostalog osnivač Instituta za umetničku igru, Aleksandar Ilić, pozirao za jedno slikanje. Imali smo jednu njegovu prijateljicu iz Koreje, koja je isto tu bila, koju smo slikali, i kad smo to sve, kad sam islikao te dve sesije, da kažem, ja sam s njim gledao te fotke i tad sam skapirao da koliko god znam o fotografiji, da ne znam dovoljno o baletu da bi ja to radio. Jer sam skapirao da ono što je meni dobra fotografija ne znači nužno da je igraču dobra fotografija, jer nije pik pokreta, ni ovo, ni ono, i to su prosto neke stvari. Nije više samo kao pozadina, kompozicije i ostalo, nego je i pokret. I ja sam u tom trenutku rekao, ok, ja ne znam dovoljno o pokretu da bi to ide na led. I to je tako stajalo, da kažem, na ledu dve godine. Od te neke početne ideje i eksperimentisanja sa... Prosto sam samo bio u fazonu, ok, ja za ovo nisam spreman, ovo ne ide dalje, i to je to. I onda sam gledao jednu predstavu u Bitefu i jedna naša studentkinja igrala u toj predstavi.
I to je jedan portret od kog je, da kažem, nastala cela serija, ali se nikad nije desio. Dobro. I u toj predstavi u jednom trenutku njoj lepe selotejp oko glave. Skroz nešto. Ima neko dešavanje. Ja sam samo ako sedao sam gore na balkonu i sjećam se da sam vidio i bio sam u zonu, zamisli portret sad iza krupno, samo kao portret, ono, ovaj selotejp, znoj, svi ti detalji, kao ta energija koju ona nosi. I kažem sebi, čekaj, u stvari, što bi ja jurio igrača i pokret ako to kao nije tvoje? Nije moje. Zašto ih ja samo ne bi stavio da sednu? I tu je negde počela u stvari ta ideja gde, kako se zove, sam ja bio u fazonu, ajde da nastavim tu ideju, da kažem, portreta nesvesnog, ajde da u stvari probam da emociju i energiju koju oni nose sa scene uhvatim posle. I tu sam i uzao da njih, meni je set uvek bio iza scene, koji se postavljao pre predstave, ja sam iza scene čekao celu predstavu, tako da je tu negde ono vežbanje zena i vežbanje strpljenja. I kad bi igrači završili, sve vreme zaobilazim Lunu koja spava mirno ispod, dole, pokušavam spavanica. Da je, kad bi završili, uglavnom, postala je situacija kad nije bilo tako, ali trudio sam se da bude jedan igrač po predstavi. Samo jedan? Samo jedan. I ima situacije gde nije bilo, da se nalažemo, ali trudio sam se da bude tako. Zato što naučio sam, kad sam slikao Anu Cigankovu, koja je bila pri početku, slikao sam nju i slikao sam njenog partnera, koji nikad nije još ušao u selekciju. Zato što sa njom sam, naravno, ne to bio jedan od prvih, ono, dok sam ja to islikao, dok ono to je malo potrajalo, dok je on došao i seo, to je bilo klasično poziranje. Jel izašao jer, skroz, postoje svestan tako svega. Tako je, vratio se, tu je, sad se on slika, više nije u predstavi i to je meni ono, te slike nikad nisu ušle u izbor. Znači, samo taj prva osoba koju, da kažem, ti si pretpostavljam, izabereš koga ćeš da, tako, da li im najaviš to fotkanje ili najaviš? Moralo je, pa nije moglo tehnički drugačije. Ali posle dva sata predstava ne mislila tebi, oni kad uđu u backstage, če ti hvateš tih koliko prvih minut, dva odmah, sedne i... Tako je. Imaš jedna jako zanimljiva anegdota sa tog slikanja. Isto i Sava Centra, ali jednog drugog. Kilijanove produkcije su bile i u predstavi igraju njegova žena i još jedan gospodin. Oboje su ono 70 plus, ja mislim. Da ne uvredim nikog. Ali jesu, mislim, ono, stariji su ljudi. I sad trebalo je da fotografišem njih dvoje posle predstave. Samo oni su igrali. Pritom je bilo ono, to je bilo festival igre, bio je mali setup, publika je bila na sceni. I ja tad rešim, pošto nisam imao asistenta i mrzalo me da vučem blic glavu, poneću samo blic. Staviću ga na stativ, trigger, ali samo blic. Sedaju njih dvoje, nema svetla. Ja nemam pilot svetla. Ne mogu da ubodem fokus. Samo šeta. Oni su unervozili, vidim već u fazonu su, jel gotovo, ne mogu napravim fotku. Već postoji svesni, već su izašli. Ne mogu da napravim. Nisu izašli još, ali su oni, mislim, od starta su bili vrlo, ono, kao, okej, okay, učinit ćemo ti ovo, ne znam ni preko koga ni zašto, ali kao, okej, okay, uradit ćemo ovo, u stvari smara nas. Sad smo završili predstavu, hoćemo da idemo spavamo, ono, bajt beži. Ja pritom gledam oko sebe, nema nikog, svi koji rade u Sava Centru su izašli na pljugu ili kao nema, nikog. I ako vidim, imam prekidač na zidu i upalim svetlo. I tap, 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 uslikam i oni odu. Nastaje panika u backstage-u. Ko je upalio svetlo? Ko je upalio radno svetlo? Ja ovako, umjesto da budem klasičan lik, da kažem... Jesi ti kako? Ne, ja kažem... Ja. Da si ti normalan, bla, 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 bla. Nešto se izdravljaju na mene, ja sam bio u fazonu. Hvala, doviđenje, pritom. Ja imam svoju fotku, ne interesuje. Bukvalno, pritom. Znaš, da je to za vreme predstave. Nego ono, publika je već faktički izašla, okej, okay, razumem ja njihova pravila, ali su mu zovem, druže, a gde ste vi? Idite sad nazad na pljuku. Drama radi drame. I to je trenutak, ali to je stvarno, mislim, ono, možemo kažemo, što bi Bresson rekao, decisive moment, to kad ćeš da klikneš. Nije samo kad ćeš da klikneš. Znači ja sam mogu da izaberem. Ili da napravim potencijalno neki problem, mislim, nema problema, samo klasično dramljenje lika na plati, ono, u državnom preduzeću, bukvalno. Ajde se, okay, da se nešto dešava. Posao, da drame. Ok, fair enough. Ok, pravila kuće, sve u redu, ali kao bilo je moje. Ili ćeš da uradiš ovo, šta god da su posledice, kojih nije bilo, ili nećeš imati tu fotku.
A kao to je samo sad i nikad više. Nije kao slikam tebe, pa kao je, brate, nemamo svetla, dođi preko sutra da uradim opet. Ja sam bio u fazonu sad ili nikad. Ali misliš da je ceo taj moment doprinao nekoj njihovoj ekspresiji lica, emociji koju su tada imali, da je nešto uticalo? Majok, nije se to ni specijalno primetilo, to samo spasilo moj autofokus. Dobro, mislim, prosim, to je bilo sve vjerojatno u minut, nego se to tako je, činilo tako, mnogo tako duže. Tako je, to je sve bilo, jer bukvalno ja sam kao pokušao dve fotke, oni kao smo gotovi dva puta, okinu blicu, ono, mutno. Canon ne može taj moj tadašnji da ubode u mraku fokus, žao mi je. I kao, pali sve, tap, tri fotke, hvala, doviđenja. Koliko tad, kada ih fotografišeš, koliko ti osjećaš njihovu energiju? Da li izlaze isto, da već kreću, da obraćaju pažnju, da poziraju, koliko zapažaš te detalje? Je li ti se desilo da kreneš da fotkaš i da neko jednostavno, koliko god da je umoran, u sekundi samo ispozira i ti vidiš da nije to? Bilo je. Sad kao koliko ja osjećam, znaš kako, moj fokus u tom trenutku je ajde da bude svetlo kako treba, da bude fotka kako treba, da bude sve kako treba. Ali s druge strane, da, bilo je ovakvih i onakvih, bilo je kad odmah provalim da je poziranje nema veze koliko je, ali dobro, neki su bili tu iz ovih razloga, iz onih razloga, tako da neke fotke su draže, neke manje draže, ali moja ideja je bila, znači, postavljam ih što manje inputa, znači eventualno kad sednu kao, aj na ovu stranu se ipak okrenem. I tu je kraj. Gledam da što manje inputa, da bi to bilo što prirodnije, to jest da bi prepustio tu njihovu energiju, da ih ne diram. I ta slika nju strajala po 5 minuta. Cijelu predstavu čekaš samo zbog jedne slike. Koliko puta okineš ti? 5, 10 puta, koliko? 5, 10, 15, 50, zavisi od situacije do situacije. Nekad s prvom imam, pa samo kao napravim još 3 kao za laboratoriju, što se kaže. Nekad ih napravim 50, ali mislim, bukvalno to je 5 minuta, posle tih 5 minuta. Znači, predstav, čime si radio? Je li to bilo analogno, digitalno? Ne, digitalno. To je išlo digitalno? Da. Ok. Digitalno. Kažem ti, samo taj prvi put je bio kombinovanje analognog i digitalnog, tad sam utvrdio da neće biti crno-belo, da samim tim nema svrhe, da se bavim time analogno i ćao zdravo. Sam rekao, šta god da sam rekao prvi put, ali pričamo analogno, neće crno-belo, prešao sam na digitalno, nisam se više s tim mlatio. Kako si ti birao tu koga ćeš, znači ajde sad na sceni ima, ne znam, 10, 15, 20, koliko već igrača i kako si, jel si imao neko da kažem selekciju, ja hoću njih da slikam ili si... Znaš kako, tu sam ja imao i pomoć, zavisi šta je bilo. Za domaće igrače, to smo uglavnom radili Narodno pozorište, to je bilo u konsultaciji isto sa Aleksandrom Ilićem, da mi on pomagao je. Treba njega da slikamo, treba njega, iz ove predstave ćemo njega, tako da sam tu imao, nije bilo sve moj izbor. Nije, nisam bio sam. I isto je bilo za festival igre, koji tad su mi izašli u susret da slikamo na festivalu par nekih predstava i bilo je kao, ovo ti je bitno. Imao si neki input. Tako je, neke stvari su bile moj izbor, koga sam ja želao, s druge strane nisam ja tad bio dovoljno u tom svetu da kao sad imam preferencije, kao ja samo to hoću. Da, imali ste i nekih stranih isto gostujućih igrača. Tako je, to je sve što je bilo na festivalu igre su bili stranci. I New York, i Tel Aviv, i Rim, i tako dalje, i tako dalje. Jel misliš da su ti ljudi, da kažem, načinili možda te fotografije i tu izložbu malo zanimljivijom, da kažem što nisu sve naši domaći ljudi? Ono što je meni dan danas, da se ja pitam, mi smo pre uradili kao generalizaciju u smislu balet. Meni su draže fotografije igrača koji su savremena igra i manje mi je drag klasičan balet. Mislim da to nije moja estetika, ni kostimi, ni šta god, iako su to dobre fotke. Mene sad da pitaš, ja bi klasičan balet potpuno izbacio iz te serije. Iako bi radio neki nastavak Aprea ili nešto, definitivno bi bila samo savremena igra. Na koliko si ti predstava morao da odeš? Znači, ti si, da kažem, poprilično si bio strpljiv, onako to je trajalo. Na koliko si ti predstava morao da ideš ako si jednu osobu fotografisao po predstavi? Pa, znači, to je godinu dana je trajalo fotografisanje tog projekta. Imam u izboru 22 portreta. To je izbor koji je otišao na izložbu? Tako je, i u knjigu. Dobro. Malo je nešto toga što je van toga, a još jedno 4-5 portreta možda koji nisu ušli. Ono što znam sigurno, aj recimo, kad su bili ovi iz Rima, to su bile dve devojke i dva lika,
te dve devojke su išle kao jedna fotografija, njih dvojicu sam slikao i zajedno i odvojeno, jedan je ušao u selekciju, drugi nije. Znači, to je tehnički dve fotke sa jedne predstave. Lev iz Tel Aviva smo slikali njih troje, svako ima zasebno, znači to su tri fotke na toj predstavi. I slagaću te da li je ostalo sve bilo. Bio sam sigurno na 17-18 predstava. Kako si editovao te fotke? Jel si editovao posle svake predstave ili si čekao da se to skupi kao, ok, sad sam završio pa ću editujem čisto? Znači, treba usaglasiti sve fotografije u jednu seriju. Igrao sam se, ono, radio sam posle svake, nisam ih samo ostavio, ali sam i na kraju kad je napravljena finalna selekcija, sam bavio finalnom selekcijom. Ono što mi je zanimljivo je što je zanimljivo sa tehničke strane za kolege i za mlade fotografe i sve ostalo. Jednu stvar koju sam uočio, a ja nisam toliko tehnički fotograf. Mene to ono, ta tehnička strana ne zanima, zanima me da znam kako da napravim ono što mi treba. Ali sam uočio, recimo, ja sam tad imao svoj prvi profoto komplet, B2, i na jedno od slikanja, umjesto profoto kišobrana, znači sad ona priča zašto profoto kišobran košta, a Kinez je ovaj 300 evra, ovaj 30 evra, ja umjesto profoto kišobrana ponesem broli neki od 25 evra kineski. I tako dobijem neku mangentu nijotkuda u slikama. Softbox ti je ofarbao svetlo. Softbox mi je ofarbao sliku. Isto tako sam imao situaciju davno kad sam radio komercijalni projekat za Monu i kao slikat ćemo u studiju na Akademiji umetnosti i kao ne moraš da nosiš svoju opremu, imaju oni svoju. I ja dolazim, oni su imali neke kineske glave. Nikad. Vidi, dve nedelje sam skidao cijan iz tih slika. Tako da, posle kad mi neko, ma ne, to je isto. Ja i kad sam išao neke druge studije, mislim, koliko god glupo zvučalo, ja sam volao ponesem svoju rasvetu. Vidi, nekako, ja iskreno... Uglavno, nisam nešto mnogo puta, da kažem, išao u druge studije dok nisam otvorio svoje, ali nekako, to mi je neka moja komfort zona da ja mogu dalje da se igram, da zađem van neke komfort zone u fotografiji. Zašto, znam je... Vidi, ja je... sam uvek mrzeo moment da kao magarac treba da nosim 27 torbi. Pričaj mi o tome. Tako da, ono... Od kad imam asistenta, možeš da god. Sve može. Pozdrav za Ninđu. Ali ovaj... Jovane. Ne, znaš, mislim, važno je. I taj deo je važan i dobrog asistenta je stvarno teško naći, ali stvarno me uvijek smaralo. Znači, ja sam u fazonu, pre sam, ako mogu sve da spakujem u jednu torbu, nekaj 150 kila, i da je nosim, okej. Okay. Ali kao, torba sa stativima, torba sa svetlom, torba sa kamerama, zilberice, softbox. Ajde slikamo prirodno svetlo. Da li si imao moment da poneseš sve odjednom? Uvek sve odjednom, ba jok, se vraćam do kola. Ja ne mogu da se vraćam. Znači da imam, ne znam, 7 torbi, ranac, zilberice, ja gluposti. Druže, ja tako živim, ja, sve, ja iz ja prodavnice sve, kad idem preću sve. Da poginem. Nek se polomi sve, nek padnem ja iz tepe, ma nema šanse se vraćam. Pazi, ako moram da se dva put vraćam, pogotovo što lift u studiju mi je, video si, ima metar sa metar i dva lifta su oba takva. Ja se nekako nabijem ceo sa svim unutra, neću se vraćati dva puta, pa ne znam šta da je. Ja nemam lift. Dobro. Ne. To je muka. Je on bio treći ili četvrti? Treći. Nije strašno, ali da. Ali puta 10 godina ume da bude. Kako si vršio selekciju? Koliko ti je, za bilo koju izložbu, ajde pričamo o pre, ali generalno što se tiče izložbi, imaš 20, 30, 40, 50 fotografija koje su, da kažem, kvalitetne i mogu da uđu u izložbu i ti moraš da izabereš 20, 25 fotografija. Koliko ti je teško da se odvojiš od nekih, zato što sigurno si dolazi u situaciju da imaš 35 i da više ne znaš šta da izbaciš? Pa pazi, ako pričamo, zavisi. Ako pričamo o apreu, tu je bilo lakše. Zato što u principu znao sam uvek koja fotka mi je favorit za jednu osobu i to je bio izbor. Od svake osobe si imao? Neke si izbacio? Neke sam izbacio zato što prosto kao kad pogledam te fotografije nisu mi bile dovoljno vizualno interesantne i kao, okej, ova fotka mi ne treba. Mislim, ono što je stvar što ima ljudi koji ne kapiraju, izbor i izložba su isto nauka za sebe. Čini se kao, super, imam super fotke i to je to. Mislim, to sam često imao i kao problem, naravno,
ne razmišljamo svi isto, pa onda treba se uskladiti kad radim za neki časopis, neki editorijal ili nešto. Kad ja vidim potpuno drugu selekciju, to je agonija meni, ali na kraju dana, ono, časopis je, ima svog urednika, ima svog art direktora, svako ima svoj fokus na nešto i ti tu moraš da se uklopiš. Kod izložbe ne moraš da se uklapaš, u većini slučajeva, zavisi kog je tipa izložba, ali je i to zadatak. I to sam se podsjetio na teži način sad sa Humans, zato što, kažem, ta izložba se desila iznenada, cijela izložba je organizovana za 7 dana. Da, to je baš prekratak rok. To je baš kratak rok. Ja sam imao sve te fotke, ali sam naravno rešio da dodam sebi da u toj nedelji slikam još 5 ljudi. Iako sam već imao pred izložbu. Zbog? Šta ti je falilo pa, tu već o materijalu? Nije mi falilo ništa. Imao sam neke ljude koje sam želao dugo da slikam, ali kao nikako da se organizujem. Imao sam, na primer, moju prijateljicu TKV, koja je bila prva osoba koju sam slikao kad sam počinio taj koncept. S tim što je kad sam nju slikao, taj koncept bio malo drugačiji. I posle jednog drugog slikanja se to malo isčistilo, pretvorilo se u nešto drugo. I meni te fotke ni tad nisu bile zadovoljavajuće. I bio sam u zonu, želim nju na toj izložbi, ali ne želim te fotke. I bio sam u zonu, dolaziš u studio, moramo da ponovimo, moramo da napravimo. I onda sam u stvari skapirao, ja sam, pošto smo tad intenzivno radili na jednom komercijalnom projektu na kom sad radim, intenzivno sam, ono, ceo dan radim i onda dođem Gajbi i bukvalo ono štampam male sličice, kao slažemo, ovo ide s ovim, ovo ne ide, ovo ide. Onda kao zovem štampariju i kao, e, ove tri sam ti rekao štampaš, ali njih izbaci, to ću ti platim, a šaljem ti sad tri njih odštampa i njih u rami, jer kao, mislim, pritom sam fotke uradio manje nego što sam želao. Koliki su bili printovi? 80x80. A želao si? 100x100. Iako su svi fuzonu, ne, taman su, super su, ja sam fuzonu, da, falim još ovih 20 cm. Ali onda bi morao se odreknem još fotki. A već sam morao da izbacim. Jer finalna selekcija je bila 26 fotografija. Znači napravio si kompromis veličine da bi stale fotografije. Tako je. I sad, svaku izložbu... iskreno da me pitaš da li bi, da sam imao više vremena i da sam više razmišljao, da li bi sve te iste fotografije išle, ne znam. Ali prosto nekako reaguješ u trenutku i rešavaš to što je pred sobom. Jel za svaku izložbu imaš taj moment da sklapaš sam redosled? Koliko je bitan redosled fotografija na izložbi od trenutka kada neko uđe u galeriju, pa sad, uglavnom će to ići u neki krug ili svako će naći, da kažem, neki svoj put. Jel gledaš da sastaviš ljudima neku priču ili kako ih vodiš kroz tu izložbu ili samo gledaš možda recimo kompozicije kako ti se uklapaju? Zavisi od izložbe do izložbe. Zavisi da li treba hronološki da priča neku priču, ali definitivno moraš da paziš na kompoziciju. Pogotovo, na primjer, sad kod Humansa gde su kao crno-beli portreti na belom, par nekih celih figura, a malih u čistoj belini i sad kao ne mogu stavim dva portreta koji gledaju na istu stranu jedan pored drugog. A kao, mislim, ono, vrlo je sve slično. Tu je možda bio najteži zadatak. Sa prema mi je bilo lakše. Imao sam kao 4 fotografije koje su bile 2x2 i imao sam ostatak fotografija koje su bile 130x130 i kao ovdje imaš dve figure, ovdje imaš jednu, ovo je na ovu stranu, ovo je na ovu stranu, bla, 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 nekako je lakše. Ovde, ono, staviš dve oči ti ispadnu koliko ti smeta, pa onda kao premeštaj, pa šta. Pritom, ja sam printove prvi put video dan pred otvaranje. Čekaj, šta je bilo, da je nešto bilo pogrešno? A, da je bilo nešto pogrešno, išli bi bez toga, mislim, kao i sve u životu, ali... Dobro je, pa nisam crno bio pogrešan bjelek. RAM. Šta bio? Pa tehnički bio pogrešan RAM. Ali to si, sam, ja po... to si samo ti video. Tako je, jer i ja sam bio u fazonu kao, hoću ovo, kao što si mi već ramio, poslao sliku, bla, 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 i ne dobijem to. Pa kao, znaš, ovo kao uvek koriste. Ja kao, da znam. Tehnički dobio sam 1-1, znači santimetar pozadi, santimetar ispred, a ja volim da je 1-2. Da imaš manje rama spreda, a da imaš veću kutiju. Da je dublja? Da je dublja. Aha. I nekako bi bili još jači, još masivniji u tom prostoru, bili bi bolji. Ali okej.
Dobro, to su opet sad finese koje... To su finese, ali pitao si me šta bi bilo da je nešto bilo pogrešno. Bilo je pogrešno, nije ništa bilo. Pazi, i crno-belo je, bar ne možeš da iziđeš tamo kao mnogo magente ima. Tako je, dobro. Tako da lišio si sebe jednog velikog stresa. A pazi, moglo je da izađe, iako mislim sam ih sve, ja uvijek crno-bele pretvaram u grayscale, jer kad mi odštampaju crno-belo iz četiri crne u cmiku, kad ono crno-bela vuče na plavu, hoću da zapalim i sebe i štampariju. Koliko je sad, dotakao si se pitanje koje mi je bilo sljedeće, koliko je bitan izbor materijala na kojima štampaš, šta ti biraš, da li opet to ide od izložbe do izložbe, od izložbe do izložbe, u odnosu na same radove, i koliko je bitan odabir štamparije koja ti štampa? Znaš kako, nisam tu nikad bio, bar još uvek, mnogo detaljan, zato što mi nemamo mnogo izbora. Nije sad kao imaš sve na ovom svetu dostupno, pa sad da li je pigment print, mislim imamo, ali ne znam, pigment print mislim da ima samo kod Milana Živkovića na Epsonu i to ide samo do nekih malih formata. Za veliki format pigment printa na Epsonu mora da se ide u Zagreb. Wow, čekaj, ono, izložba za 7 dana, ma ćao. Nema šanse. Ja sam dosta stvari štampao svojevremeno na Durstovoj jednoj mašini koja je radila C-print. Znači, iz digitalnog fajla, mokri proces, kroz hemiju, Fujijev papir i dobiješ sliku. To je dosta pristojno izgledalo, kao fotka je, na fotopapiru je, i meni je to bilo zadovoljavajuće, cena je bila više nego prihvatljiva i to je bilo ono što sam ja najčešće radio. Ovo sve u posljednje vreme, sam radio u Art Zoni, Neša mi i Rami, iako mi je zeznao ovaj Ram, ali ne veze Nešo. Kažem, ima ono super radi, ima razne i materijale i štampače i ovo i ono. Super mi je, dosta nekih stvari sam štampao na Fabriano papiru, s tim što mu je Fabriano je iz tabaka i samo, znači je 100x70, tako da je ono... Za tvoje ne, može 80x80, da. Mislim, kapiram sad tu mogu ono neke specijalne poručbine kao ja svoj papir, ali prosto nisam imao projekat i nisam imao potrebu da se time bavim. Za neke stvari možda bih u budućnosti, ali ono, s obzirom da ti, mislim, ja lično ne vidim još uvek baš razrađeno fotografsko tržište kao kupovina kao printova. Da bi ja sad brinuo da li je to arhivski print, da li je to muzejski kvalitet, da li je to... Znaš, jedino što sam uradio... za Humans, iako ne znam da li je bilo potrebe, je da sam, i to smo se čak ono prepirali, insistirao sam da ne bude kaširano. Mm-hmm. Zato što negde znam, iako sad i to opet postaje upitno, ali ono što ja znam je da ti kaširanjem bukvalno, ako pričamo o vrednosti fotografije, ona više nema vrednost. Jer navodno lepak iz ono tog kaširanja vremenom pojede fotku. Koje je to vreme i šta je i koliko je to godina ili stotina godina, ne znam, ali negde sam ja pokupio i to mi je jedna devojka koja je kustos potvrdila kao ne kaširaš. Nagriza od ispod lepog. Pa da, mislim, pitanje vremenu. Kojim to vremenom i šta god, i opet kažem, ono, nije kao da se to prodaje, ne znam kako. Pa. Ali ja sam bio u fazonu, aj brate, štampam 26 velikih fotki, aj neko ostane. I bilo kao, pa znaš, mogu da se izvitopere. Tu isto sad jedan deo koji mi nije jasan, da li je to sad do ramljenja, kako, šta, zašto, jeste, vidim na nekim sad već da kao malo ono, imaju talase, bio sam vzao neveze, preramiću ih, nemoj ih kaširati. I to je tako ostalo. Tako je ostalo. Mislim, slušao sam neko predavanje, imaš sad ti tu papire sa izbeljivačem, ne sa izbeljivačem, šta cene kolekcionari, šta ne cene, ja sam u fazonu, koji kolekcionari. Već, da, koji kolekcionari. Koji kolekcionari. Pogotovo na našim ovdje. Prostorima. Da, preko pa i da pričamo. Kad prođemo ceo taj proces i dođemo do same izložbe, na dan otvaranja, koliko, da li posmatraš ljude kako reaguju na fotke? Da li, koliko si prisutan na samoj izložbi ili se samo pozdravljaš sa ljudima celo večer? Samo se pozdravljaš celo večer. I to je kraj, ne možeš čak ni da poprečaš ljudima. Ja sam sad na otvaranju, samo čao, čao, kako si, čao, čao, kako si, čao, čao, kako si, čao, čao, kako si. Ja znaš ko je sve bio od prilike uopšte? Znam od prilike, da. Mislim, vizualno, pamtim vizualno, ali umorio sam se. Da, umorio. Nisakim nisam mogao da popričam, jako puno ljudi je prošlo, svi ti ljudi su bliski, došli su zbog mene, nije to sad kao
random ljudi došli na izložbu, pa kao, ne moraš, ne, sa svima sam probao koliko sam mogao, ali nema šanse. Mislim, zato negde i ono važi pravilo, ne ideš na otvaranje bilo čije izložbe da gledaš izložbu, ideš da se vidiš s nekim ljudima, ako te zanima izložba, ideš sutra. Ideš dan posle. Pretpostavljam, ajde sad, kad otvaraš izložbu, imaš neki govor, spremaš, da li... Ne. Ne? Ne. Znam, kad je bilo u Buđenju, kad je bilo, Bože, u Darmaru Buđenje, tu je isto. Samo se skupilo narod. U Darmaru svi... nikad nije bilo govora ni za jedno otvaranje izložbe, od kojih smo mi kao galerija imali 20-ak ili više. Dobro. Sad razmišljam da li je bilo duplo od toga, nije bilo manje sigurno, nije ni bitno, nikad nije bio govor, između ostalog zato što je galerija od 15 kvadrata. Mm-hmm. I sad taj govor bi faktički bio na ulici. Da, to i onda je, onda je bilo 100 ljudi u Kralja Petra na onih kaldrmi. Tako je, mislim da i više. I ovaj, nije bilo nikakve potrebe za govorom, mi to nešto ne volimo. I zanimljivo mi je recimo sad u štabu, on isto ima taj fazon, nemamo govor. Meni je to skroz okej. Okay. Znam sam, imaš tekst u katalogu, dođeš, ispričaš, sad to zvanje... Nešto nikad nisam bio fan tog zvaničnog otvaranja sa govorom. Kao sad svi čekamo, sad će go... E, sad je otvor. Mm-hmm. Na Preu je bio govor. To je bilo kao malo zvaničnije. Dekan fakulteta je zahtevao, on je, ja sam morao da otvorim, to je okej, okay, to je bila tehnički izložba sa njima, to je bila njihova želja, okej. Okay. Ali ja lično ne volim, ja negde smatram da sve što sam imao da ispričam, sam ispričao tim fotografijama. I ti to. Okej. Okay. Jeste možda s neke strane i formalno gledano lepo sad si ti kao zahvališ ljudima što su oni došli, ali mislim zahvalim se lično svakom tako, što je došao, s druge strane mislim negde sam u fazonu, aj sad malo kao sa sebične strane gledanja, ja sam izložbu napravio zbog sebe, vi ste na izložbu došli zato što želite da je vidite i to je to, mislim ok, kao hvala, ali meni sve jedno, došao si zbog sebe da vidiš izložbu. Valjda. Aj, ja, dobro, došli ljudi zbog izložbe, zbog tebe, da te podrže. Okej, okay, naravno, i kao, ružno zvuči, nije kao nezahvalno, ali sam stvarno u fazonu, mislim, sad, najviše mrzim to, u stvari, to kao, to moranje, kao. Da, moranje, ništa ne sam, ako ti ne kažem sad hvala na otvaranje, a, došao si, pogledaj izložbu, hvala ti, običaj. Koliko je bitan taj propratni materijal koji, kao što si rekao, znači, doći će neko, pogledat će fotografije, uzet će prosto pogledat će, koliko je bitno, da kažem, ajde, izbrendirati stvari na samoj izložbi, napraviti sav taj propratni materijal. Da li da imaju ljudi u tom trenutku da pročitaju nešto, da možda ponesu nešto sa te izložbe. Koliko misliš da je to bitno s obzirom, ajde, verovatno većina toga ako neko ponese, to će... Pa, možda će skupiti prašinu, možda neće, ali koliko je bitno za sam taj dan izložbe imati to? Mislim da je generalno bitno. Mislim da je jako bitno, mislim da je bitno i kako ćeš to da uklopiš i mislim da je katalog bitan jer suštinski od te izložbe će ostati katalog kao celina. Mislim da je, ok, marketing toga koliko toliko, od toga zavisi koliko će ljudi doći, tu isto nam društvene mreže sad pomažu, ali katalog je bitan. Mislim, na Humansu se desilo to, katalog nije bio u mojoj jurisdikciji, urađeno je nešto 50-ak kataloga i celu izložbu je bio problem. Jel ima katalog, jel nema katalog, za koga katalog, jel imamo neki katalog. Ja sam bukvalno na kraju rekao ono, aj meni izdvojite 10 komada da ja imam, da ako ništa drugo, pa ne, ako ništa drugo da nekim ljudima kojima je bitno da dam, posle ja dam. I da eventualno meni ostane neki. Tako da tu ono, mislim, ali to je njihova organizacija, oni su rešili da štampaju 50 kataloga, što mislim da je malo. Ali kao okej. Okay. Mislim, bitno najde ja da imam čisto za arhivu, ako ništa drugo, i to je to. Ma da imaš ljudima koji su katalozi bitni, koji ih čuvaju. Ima i kakav je katalog, znaš, da li je to dvolist koji si odštampao čisto da bi nešto postojalo ili je ozbiljan katalog, mislim. U Darmaru za svaku izložbu koja je bila je bio ozbiljan katalog koji je to pratio. Katalog za Buđenje, ja da kažem, i dizajnerski. Dobro, to je vrlo... druga stvar. To čak nije ni u standardu Darmara, to je moje. Tvoje lično. Zato što u trenutku kad ja pravim Buđenje, tad sam razbio sve svoje koncepte. Tad je Darmar na moj zahtev, mislim, moj. Ja sam insistirao na tom, insistiram i dalje, ali me Čala otkačio. Mi smo jedno vreme imali koncept, pošto je mala galerija, da je izložena samo jedna slika.
Mislim, menja se, ali uvijek samo jedna slika. E, ali ček. Uvijek je samo jedna slika. Dobro. I ja sam onda to, da, razbio sa time što sam postavio 40 malih slika u friz skroz oko galerije, ali sam posle 7 dana imao tehnički drugo otvaranje gde sam postavio samo jednu fotku na centralni zid. Mm-hmm. Dobro. Tako da sam negde kao, znači, ostale... znaš, kao prekid programa, idemo sa 40 fotografija, ok, vraćamo, sve se vraća u normalu. I katalog koji je pratio te izložbe je bio kao poster presavijen na 6 delova u katalog. Tako da katalog za buđenje, koji je faktički mala knjiga, više nego katalog, je bio nešto što sam ja ono, hteo da uradim za sebe. Ali generalno katalozi koji su pravili, kad su to bile izložbe Cvetković, Dunjić i tako dalje, sve što je moj ćale pravio, to su manje ili više, ali ozbiljni katalozi bili. I to je nešto stvarno što čuvaš. Mislim, ono, dvolisti realno, nemaš ti tu, ti kad imaš reprodukciju kompletne izložbe u jednom katalogu, ti nekako bukvalno imaš knjigu. No, znači, to je već... No, kad smo kod knjige to. I toga, jako zanimljiva stvar, i kad smo kod prodaje, knjigu Apre, mislim da najviše što smo prodali smo na samom otvaranju, jer je tad bila upola cene, što je tad bilo 1000 dinara. Mislim da kad smo je digli na realnih 2000 dinara, što je kao nismo u minusu, da se skoro ništa nije prodalo. One su uglavnom poklanjane važnim gostima i tako dalje i tako dalje. I onda sam skoro naišao da neko na tipa Kupujem prodajem ili Kupindu prodaje jednu knjigu za 5 soma. U fazonu sam podrška, vrate, ja ću da je kupim. Business, sam business. Prodata za 5000, kao to je to. Toliko treba da košta. Ali to je problem, to je sad problem našeg tržišta, što... Mislim, i to je problem naš, koliko god ti da uradiš kvalitetnu knjigu, neko će kaže, e, okej, daću 50 evra za ono Njutna, za Tašenovo izdanje, ali ko što bi ja sad dao za tvoju knjigu? Ja, i ako je u tu knjigu uloženo vremena, truda, rada, znoja. Ma ne, mislim, imamo mi taj malo problem pritom, kao, e, ovo je naše, ko, šta ti, kao, šta ti to sad, šta ti meni sad, ti imaš knjigu. Mislim, ima tu 1000 nekih, ono... Samo izrada knjige košta. Ako gledamo sa ono, finanske strane, mislim, zaraditi nešto pritom, na prodaj knjige. Ne, da, dobro, to nije, to ni bio nije, fokus. Ni realno, da. Knjiga za preurađena, maksimalno luksuzno, što se kaže, tvrd povez, platno na povezu, utisnuto pre u knjizi, omotač, uvelak na omotaču. To je se stavka, samo dodaje. Znači, jedino u tom luksuzu, što nije rađeno i što se jako retko radi kod nas, iako se ja hoću za svaku knjigu, to kaću, ali to je teško, je što je papir, da kažem, običan. Znači, kao onaj standardni koji ide, zato što svaki ono sledeći papir je plus 10 evra tabak i to je plus jako puno evra na kao kompletnu cifru te knjige. Koliko je trajala cela priprema knjige? Koliko ti on, to je jedan, da kažem, što ti rekao, projekat koji ti je najdraži, koji nije samo izložba, nego i sama monografija. Koliko je trajala priprema cele knjige? Znači, treba složiti sve, treba napisati propratne tekstove, napraviti prelom. Sve to, mislim da nešto sve to zajedno par meseci, ne mogu da se setim tačno. Moja drugarica Dragana, koja je dizajner, mi je pomogla da da uradimo dizajn i prelom. Tekstove su ono, to je bio neki izbor. Iskreno, ja nisam imao preterani neki zahtev ko će pisati tekst za tu tematiku, tako da sam to isto prepustio ljudima koji se bolje razumeju u to da izaberu. Jedan od tekstova je bio moj izbor, Ivane Benović, koja mi je pisala i neke ranije. I to se onda spakovalo, uradio se prelom. Nije bila komplikovana knjiga, zato što ima par tekstova na uvodu, i onda ima svaka fotografija je svoj spread. Znači, išlo je bela strana, fotografija. Bela strana, fotografija. Htio sam da svaku možeš da posmatraš kao zasebnu i da možeš da se fokusiraš na nju. Da nema distrakcija nekih tako sa strane. Je. I mislim što je ono kao i doprinulo negde da ti kao dobiješ 40 strana, sad, to je 44 strane s 22 fotke. I onda posle toga je išao jedan deo koji se zvao kao drugi čin ili tako nešto, gde sam ja pisao neki tekst o svom iskustvu iz toga i tu sam ubacio neke fotografije same predstave i kao neki BTS koje su bile super, super neke fotke, a koje nisu konceptualno išle uz ovo. Su dopunile celu, da kažem, pa, da. Zaokružile celu priču. Da. Koliko to...
Luna se probudila. Probudila se, dobro jutro. Ćao. Koliki je tiraš tu bio? 250 komada. Koliko je tebi ostalo? Je li si sačuvao imam, par komada ne, za sebe? Ja, da, imam dve, tri. Ono, imam jednu u studiju, imam dve kod kuće, ja mislim. To imam, naravno, ima Ćala, ima Kijeva. Ima... Dobro, bližnje. Si planirao neko reizdanje možda? Ja sam, prošle godine smo planirali reizdanje, međutim kad sam se raspitao, cene su otišle skoro duplo. Ja sam doneo odluku da kao, e, ovo je mnogo skupo, nećemo. Pričali smo posle opet o tom reizdanju, ali to je za sad ostalo na holdu. Ja bi iskreno u neku ruku voleo da se uradi. Postoji još, mislim, ne mogu kažem postoji potražnja. Mi ni ovo nismo prodali. Niko nije profitirao od ovoga i onda ne mogu kažem, e, kao, ok, da, postoje, ne znam, neki studenti prošle godine koji su biti, jao, gde možemo, da li možemo da nabavimo knjigu. Postoje ljudi koji bi voljeli da imaju. Postojim ja i dalje bi volio nekim ljudima da poklonim. To je značajna stvar u karijeri i mnogo je lepo. Jeste. Imate. Ali opet, znaš, ne mogu ni ja da kažem nekome, ajde da potrošimo sad 5000 evra na 250 komada da bi kao, eto, mi podelili nekom i opet će, mislim, lako će se podeli. Od toga se zaraditi vjerojatno ništa neće, kao što se pokazalo i prvi put, ali se radilo iz drugih razloga. Ja da lično imam te pare za to, dao bih. Iskreno, realno da imam te pare za knjigu, vjerojatno bi radio neku novu. Ti već imaš jednu spremnu, ali tako? Pa ne baš, imam za Metanoju je relativno spremna ta knjiga, iako ona nije monografija, ona je više knjiga umetnika ili kako se to već zove. Kombinacija monografije i teorijske knjige nije dovoljno ni jedno ni drugo, otprilike. Umetnička knjiga, nekako da, išao bi možda dalje, ići ću dalje. Volio bih sad da se dotaknemo jedne... da kažem, jednog pravca umetničkog koji radiš i ti si jedan od možda retkih na ovim prostorima, ja ne znam nikog drugog da radi, a to je mix medija. Čekaj, moramo pažljivo. Mix mediju rade, mix medija postoji kao. Dobro. Znam šta si hteo da kažeš, ali dobro. Kao, ne možemo tako, mix mediju način. Rade ljudi. Kombinaciju fotografije i slike na način koji ja radim, ni ja nisam video. Uh-huh. Ne kažem da ne postoji, čak bi volao da vidim nekog da to radi, mogao bi da naučim nešto, mogli bi da razvijemo to dalje, ali ja ne znam. Ali tako, ne možemo kažemo niko ne radi mix media, samo to sam morate presečem da nas ne bi ono stilu. Linčovali. Posto. U komentarima. Aj, okay. Da. Ti si 2012. godine imao u Parobrodu izložbu 3818, koja je bila upravo rađena tom tehnikom, gde si ti, da kažem, skrivao identitet umetnika. To je bio neki tvoj komentar na trenutno stanje umetnika i kako ih ljudi doživljavaju i njihove radove i koliko vrednuju te radove. Tako je. Da, to je bio moj komentar generalno ono što i sad, da tržište ne postoji, da pogotovo tržište za mlade, iako se malo menjaju te stvari, ali da je više fokus na etabliranim umetnicima i negde je to bio moj komentar na to kao bitno je šta je rad, nije bitno koga je radio, to je bila ideja. I... kad smo pomenuli ove moje radove, to nije prvo što mi je palo na pamet, ali ovo ostalo nije imalo svoju izložbu, tako da možemo da se vežemo za to. To je jedino što je publikovano. To je jedino što je, mislim, ok, ne računajući internet, ovo je bila izložba, s tim što je tu druga ideja bila. Tu je bilo dorađivanje bojom preko fotografija, a kao inspiracija su mi u stvari bili oni zidovi sa plakatima, pa ono, decenije plakata, pa cepano, pa tagovi, pa grafiti, pa novi posteri, pa opet cepano i tako dalje i tako dalje. S tim što je to jedna s jedne strane mi je draga ta izložba, s druge strane ne volim uopšte. Kolorit ni dan danas ne volim. Što ima toliko boje koje što ima dodalo, toliko ili? Boje, da. I mislim da nisam postigao to što sam želeo tako kako sam želeo. U smislu ne. Da komuniciraju to što si ti mislio da trebate ti radovi da komuniciraju? Ne, iskomunicirali su oni to estetski, to što sam želio i kako sam želio da izgledaju, mislim da nisam postigao. Šta bi sad uradio drugačije? Pa znači da bi postigao to što je bila inspiracija sa tim plakatima. Mislim... Ajde prvo dočeramo ljudima kako izgledaju te fotografije. Ajde šta dočeramo kapiram ćeš zalepiš sad preko nas fotografije. Ima ljudi na Spotify. To je točno, mislim, tako je. Ništa, to su crno-beli portreti, rađeni su na filmu srednje formatno, onda su odštampani u nekoj dimenziji 75x75, oči su izgrebane šaberom za grafiku, ko zna šta je zna, da ne bi kao
imali identitet i onda su, lepio sam neke novine pa sam cepao, to sam malo kolažirao, prskao sam sprejem, akrilne boje sam, neke boje cure i tako dalje i tako dalje. I čak su nekako su se povezale, ono, bila je grupacija zeleno-žutih, plavo-ljubičastih i nekih između. Mislim da sam tad još naučio da boje nisu moja stvar. Tako da mislim da je to moralo da bude mnogo, mnogo bolje istraženo po pitanju boje i mislim da kažem da bi postigao to što sam hteo, da sam trebao na primer preko originalne fotografije koja je bila odštampana na, to jest koja je bila urađena na fotopapiru mokrim procesom, da sam trebao da uradim još jedno 4-5 slojeva štampe na nekom tanjem papiru, pa da lepim jednu preko druge, pa da cepam, tako da, da zadržim isti lik, istu priču, da više dobijem tih slojeva tog cepanja, da negde kontrolisanije budu te boje, da drugačije, svašta bi je to drugačije. Ali samo sam ga ostavio kao takvog, to je bilo tad, reklo je svoje, ostalo je u tome i to je to. Da, na nekim novim radovima, ako si ubacivo boju, ubacivo si samo kao akcenat, ono, bukvalno jedan potez četkom ili, ili četkicom. Jel bi sad nešto tako jednostavnije radio? Pa, recimo, evo sad, ako vizualizujem i ako razmišljam, ajde da ne bude ovo sad. Sad ako vizualizujem i ako razmišljam, mislim da bi to, znači prelepio bi više puta te fotografije, više bi cepao, ako bi bila boja, bio bi kao tag, ali bi recimo stavio tako da taj tag faktički izlazi van slike. I u tom možda smeru bi, pa bi možda recimo, ne znam, jedan taj layer tih ofarbao, na primjer, ceo, pa bi ga pocepao, pa bi nalepio opet crno-beli preko njega, pa bi negde prošlo, negde ne bi prošlo. Tako bi ga, duže bi ga gradio. Više bi se tu igrao, trajalo bi duže. Drugačije, da, definitivno drugačije. Koji ti je bio prvi neki kontakt s tom tehnikom? Rekao si sad da, da to u stvari jeste nešto što je svima poznato, da je, da je bilo prvo, ali kad si krenuo da istražuješ to? Kad si uopšte saznao da, da ti možeš da ukombinuješ boju i četkicu i, i razne neke druge stvari sa fotografijom? Pa pazi, prvi kontakt tog tipa je zapravo bio na predmetu slikanje na drugoj godini na fakultetu. Ne mogu da se setim negde sam video inspiraciju za to. Nisam siguran da li je bila 100% ta inspiracija takva ili me samo nešto navelo. Apsolutno ne mogu da se setim, ali sam tad prvi put pokušao da kao uzmem veliki papir, zalepim malu fotografiju kao deo njega i onda bukvalno crnom i belom bojem nastavim, to jest proširim tu fotografiju. To je ono što sam dosta radio, ovaj tramvaj koji ćemo verovatno prikazati, koji je 2013. nastao, je najveći takav format koji sam radio i možda najbolji do sad, ali mislim da tu ima još dosta da se istražuje. To nikad nije izloženo zato što su to uvijek bili pejzaži Beograda i nekako mi to nije imalo nije mi imalo koncept, nije mi imalo težinu, nije mi imalo zašto bi ga izložio. Bilo je jedno vreme kao kao postavka u restoranu Langust, visilo je tamo, ceo restoran je bio samo u tim slikama, to je stajalo na 2 meseca, ali van toga nije bila zvanična izložba toga zato što ja ne vidim razlog da to izložim. Nekako mi je... I dalje ne vidiš razlog. I dalje ne vidim... To je nešto, da kažem, potpuno unikatno i nešto što je, da kažem, tvoje. Pa da, ali nema mi temu, nema mi priču. Možda u nekom trenutku napravim kao Beograd. Ali to mi je nešto kao ono slikar iz Knez Mihajlove. Bez uvrede za bilo koga, ali mislim moramo da akademski, neakademski i zašto nešto ima svoju težinu, a zašto je neko ja volim da crtam. Nema mi opravdanje, mislim, ono što sam rekao, i Humans negde spada u to. Ali sam smatrao da treba da bude viđeno, ali nema kao, okej, ovo je jedna izložba koja nije morala se desi. Tako da, koliko god tehnika bila zanimljiva, ja i dalje sa tehnikom nisam našao temu. Okej, imao sam potrebe kao na tramvaju da izvučem tu crvenu. Dala mu opet... Ali imaš neko značenje te crvene? Nema je. Ali potpuno je izokrenula... Jako je bitna u celoj toj priči. Bez nje ta slika je prazna. Praznija, da. Ona je nekako usidrila celu sliku, ali kao... Okay, kogod zašto? Da li neko random, samo onako na sredini, ali potpuno bez nje bi bila
verovatno će ono jednog dana ako Mesiku bude sećao, ako se sete, da, biće ono kao, Maraš je tu hteo da kaže. Znaš, kao ja ne volim teoretičare sa te strane, zato što kao, ono što je Picasso hteo, brate, lik se napio. A dobro, pazi, neko kao... toj crvenoj sad liniji vidi. Može da filozofira. Slušaj, ima nešto komentar tvoj na Beograd i događanju. Tako je. Tako i svako će to neko, to je onda opet neka lepota toga što će svako, ako krene da filozofira, nešto će on drugo zaključiti. Na osnovu celog svog života i svih prethodnih iskustava. Mislim, ne znam, moje lično percipiranje iz cele priče ono kao umetnosti, teorije umetnosti u analizi umetničkog dela, i ako ti imaš neke klasične simbole i kao i ovo i ono i sve što ja pričam studentima, sve na slici ti priča, ako ti ostane ova šolja, ona priča svoju priču. To da li si ti slučajno zaboravio ili si namerno tu postavio, to nije moj problem. Ja sutra kad gledam, ova šolja možda promeni priču cele ove... Znaš kao, sad slika je ti, ja umiram od žeđi i tu stoji šolja. Kako umiram od žeđi? Ćao, tvoj koncept je pao u vodu. Lupam sad, ali kao... Ali isto tako smatram da ono... Teoretičari umetnosti mogu da se hvataju za kao neke stvari koje su bile za taj trenutak bitne, a s druge strane kao umetnik znam koliko nekih stvari ti potpuno dolazi iz podsvesti, potpuno dolazi niotkuda, ni sam ne znaš. Ja za pola nekih stvari, u stvari za gomilu svojih izložbi, one su krenule iz osjećaja, da li je vizualna referenca, da li je ovo, da li je ono osjećaj da uradim, i kad uradim onda kao sednem i kao ok, šta možemo ovde da povežemo, šta je pisac hteo da kaže, šta je zapravo ideja iza ovoga. Ne pođem od kao, mislim, neki ljudi možda, neki ljudi rade drugačije. Ja polazim iz osjećaja, pa mu onda kao dodajem slojeve i pravim dubinu, a neki ljudi imaju ono koncizan plan. Samospoznaja, izolacija, bla, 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 bla. Ne, ja sam imao potrebu da odem u izolaciju. Ja sam imao potrebu, to smo krenuli da pričamo, pa nismo završili na tu temu, ja sam imao potrebu kad sam posumnjao sve što sam naučio, što je potpuno ono, potrebno svakom u životu, ja sam rekao, ok, aj sad meni treba se potpuno isključim da niko ništa od mene ne traži, da mi niko ne daje nijednu informaciju, da niko ne daje nijedno svoje mišljenje, nijedno svoje upravo, da se potpuno isključim, da sedem sam sa sobom i kažem šta je crno, šta je belo. I kao, to sam i uradio. Iz toga je izašlo ovo i ono, iz toga je izašla ta serija. Ali nisam pošao iz toga kao, ja sam skoro, to je kao 6 godina kasnije, došao na informacije kao izolacija je bitna zbog toga, ti treba se osamiš zbog toga, blablabla. Tek je to postalo aktualno, se priča da, o tome. Pa da, i to, i kao, te informacije su došle. Ja sam imao potrebu za tim. Znači, nisam sebi kao, ok, da bi preispitao sebe i da bi kao donao neke zaključke, izolovao se od onog što ti moraš u izolaciju. Prosečan period za izolaciju je toliko, ok, to je sad koncept, ja sad idem 12 dana u Slaviju. Moj način rada, ne znači da je ispravan, ne znači da je pogrešan, ne znači da je tuđi pogrešan, ali prosto to je moj način rada, da ja kao pratim ono gut feeling, pratim svoj osjećaj, hoću da uradim tako, i onda eventualno kad to treba se oblači, gledam i kao, ok, zašto je samo crno-belo, šta sam teo da kažem, šta su ljudi, bla, i kao, mislim, moraš da razmisliš o tome da bi napisao tekst. Ali mi je jako smešno kad se rade analize nekih dela i nekih stvari, ono, 50 godina, 150 godina kasnije, u fazonu sam napila se 2 ortaka i nacrtala ovom odsečenu glavu i kao, mislim... Svi filozofiramo sada o tome. Koliko je cijelo to tvoje iskustvo, ipak 12 dana se osamiti u jednoj sobi, u hotelu? Završeno. A? Savršeno. Savršeno. Koliko je to bilo, koliko je fotografija, koliko je ona bila deo toga, kako bi ti bilo bez nje? Zato što ok, nisi ti po ceo dan slikao, odnosno fotografisao, mislim, ajde, ti si to fotkao analogno na srednjem formatu. I malom. I malom. Ali to nije bilo po ceo dan. Ti si tu više dokumentovao neke trenutke u toj izolaciji, neka tvoja stanje uma, da li si bio s dugom kosom, pa si se onda ošišao, pa si fotkao. Ne, obrio si se. Nisam smelo da je dirao. Da, ostao je, frčka, ona jedna je ostala, bradu si obrio. Kako bi ti to bilo bez fotografije? I koliko ti je to onda značilo, da kažem, i nadalje? Prvo, ajde ovako, ja sam jedan od onih retkih ljudi koji će ti reći da je jako, jako uživao u karantinu 2020.
I da i kad sam mogao da izlazim napolje, nisam izlazio napolje. Ne iz straha, nego sam, ja se bukvalno osjećao da je meni neko dao opravdanje da ja ne moram nigde da idem i ništa da radim. Metanoja 2. Bukvalno. Tako da, ja nemam problem da provodim vreme sam sa sobom. I čak ono, i tad sam bio u ono kao panici, kao ja nemam vremena, sve što ja želim ne mogu, jer obaveze, jer treba ovo, jer treba ono. I kao, to je jedan razlog te izolacije. Kao, ajde da ja nađem vremena za sve što ja hoću. Ja sam ponao gomilu knjiga koje sam teo da čitam, ja sam ponao gomilu filmova, nekih vezanih za projekat, nekih nevezanih za projekat koje sam ja teo da pogledam. Fotkanje je bilo, to je fotografija je bila samo isto još jedan instrument za preispitivanje nekih stvari. Ja sam tu imao ozbiljne situacije, ja sam prvu noć teo da umrem od hladnoće. Nije zezanje, znači 4. januar 2016. kroz onaj stakleni zid, piči vetar, oni u pola noći gase grejanje. Napolju je sneg. Ja sam bukvalno spavao u svemu što sam poneo. Pokrio sam se svime što sam imao, što nije bilo mnogo. I ja sam u pola noći u jednom trenutku uzeo fen, upalio ga i gurnuo ga pod pokrivač. I onda me je nerviralo jer je bio mnogo glasan. I onda sam, ne znam da li je to bilo prvu noć ili sam drugi dan izvalio foru, ja sam se bukvalno grejao na parno grejanje. To je, pošto sam poneo kuvalo za vodu, izvalio sam da napunim kuvalo pune vode i otvorim ga. I onda ono, pošto nema poklopac, ono samo ide. Ide dok ne potroši svu vodu. Ja sam tako. Bio sam u zonu umreću od nekih onog grinja i ne znam čega što će mi se zalepi za pluća. Ono, pravim saunu od ovog, ono, ovog hotela koji nije usisan 200.000 godina. Živ bio socijalistički hotel u centru grada. Ali sam bio u fazonu bolje to nego da umrem sad od zime. Znaš, lakše da žalim za to za 30 godina. I zanimljivo je zato što na jednoj fotografiji, na jednom diptihu, koja je fotografija sobe kad sam ušao u nju, gde kao sve sređeno. To je fotografija pre nego što sam izašao, gde kao na prozoru mi je bio frižider, tu je sva hrana, ovde kuvalo koje dimi, ovde moje stvari i tako dalje. Tu se baš vidi to kuvalo i zanimljivo je kad imaš tu priču koja je bitna iza toga. Ali ja sam tu prvu noć bukvalno imao prelomni trenutak gde sam bio u fazonu, ok, mislim, a je ono što me uglavnom pitaju, ti me nisi pitao, ali će ljude možda zanimati. Ja sam svesno izabrao Slaviju, prvo zato što je koštalo 200 evra za mesec dana, to sam mogao da platim, a drugo zato što je u centru grada. Zato što mi nije bila ideja da se ja izolujem tako što nemam izbor za drugo i kao nemam signal i kao ne. Ja sam ušao u sobu, odlučio sam da ugasim telefon, da nemam telefon i znam da me u svakom trenutku jedna vrata dela od toga da izađem napolje, odem peške kući. To je test, ja. Nije baš Banograd toliko blizu, ali mogu da odem peške kući. Tako da je taj trenutak isto bio bitan, jer kao ok, odeš u neku zabit, nemaš signal, e super, baš si karakter. Druga stvar je bila, kažem ti, prvu noć i bio sam u fazonu, ok, da li da zovem recepciju, da im se čestitam svih rođendana zbog ovog grejanja, da li da zovem Čaleta da mi donese neku grejalicu, je li ću ti terapiju izdržati, i da li da izađem. Ja sam rekao, ne, kao, rešio si ovo, snađi se. Mislim da sam bio pametan i da sam više kao i neki ortaci koji imam, koji se bave preživljavanjem i kampuju, imao bi vjerojatno vreću za spavanje, bolo bi mu uvo, ali nisam bio spravo, ja sam ponao kofer pun knjiga. Kao nosi vreću za spavanje u hotel. Druže, nije to hotel. A čekaj, sad, posle 12 dana i taj diptih, koliko to uopšte više nije ličilo na hotelsku sobu? Koliko si ti to već prilagodio, mislim, 12 dana boraviti u jednom prostoru, ti već to preurediš, da kažem, da je to tvoj neki lični prostor postao. Koliko se to prikazalo kroz tu fotografiju, kroz to poređenje jene hotelske sređene sobe? Gledaj, to je uvek na drugima da procene, meni uvek za sve. I super mi je kad čujem od ljudi i kao i za humans, kao je uspeo si da uhvatiš to što si hteo i za pre, kao vidi, meni je to strava. Ja pokušam, ali sam nekako pristrasan tome. Mislim, i ideja tog diptiha jeste da prikaže kako mi u stvari imamo uticaj na prostor u kom boravimo i kako se on adaptira nama i mi njemu. I to jeste ideja, da kažem, tog diptiha koje sam planirao posle da ponavljam i na drugim mestima, ali prosto nisam još uvijek toliko, mislim, ono, imao sam jednu izolaciju kod kuće kad sam pisao taj master, ali sam te fotke izbacio jer su mi nekako, nije mi to. Više treba da budu ta neka mesta na koja odlazim zbog tog projekta, što je trebalo da bude Crna Gora zimi za onu fotku koju smo pričali, ali se i dalje nije desila. Samo mojim izborom, ono, ali kao, to je to.
Jel si se plašio da se osmiš? Jel si znao da budeš sam? Jel si, da kažem, imao pre toga prilike ili si se plašio kako ćeš na 12 dana sam sa svojim mislima? Ne, ja se ne plašim svojih misli. Nemam taj problem. Nisam imao puno iskustva kao da budem toliko sam sa sobom, ali nisam imao taj strah. Okej, postojalo kao je da li će mi bude dosadno, da li ću, šta ću, da li će mi bude frka, da li će... Nisam razmišljao da ću da umiram od hladnoće, to me je dočekalo na iznenađenje. Mora nešto. Ali nisam, zato što, mislim, došao sam s tim razlogom. Došao sam sa idejom da se preispitam, da se izolujem, da kao man on a mission. Jel ti je bilo dosadno u nekom momentu? Pa nije. Nije. Ono što mi je najzanimljivije, recimo, zadao sam sebi još teži zadatak, kao i svi mi koji smo u neku ruku zavisni od Instagrama, od potvrde tuđe, od svega. Ja sam, kad sam ušao u sobu, uslikao sam nešto, okačio sam i ugasio sam telefon. Prvo dva sata živ nisam bio da pogledam, jel neko lajkovo, jel neko nešto komentarisao, znaš, klasično, ono kao kad okači svaku sliku, jer smo poremećeni. I to treba se leči. Jesi ga izlečio posle par sati, Daniel, ti postalo nebitno? Ne, iskulirao sam potpuno. To. Nisam pogledao telefon. Kad je prošla ta, kažem, kriza, mislim, da, u tom momentu i posle. Da, bukvalno. Znači, par puta sam upalio internet na kompjuteru za nešto što mi trebalo proverim informaciju. Mm-hmm. To je to, nisam ušao na Facebooka. Ako, bio sam na kliku od Facebooka. Da je Facebook bio dominantni. Ja ti sam otvoren frižider pun svega. Ti si to sebi radio malo. Da. Ali samo ono, kao, ne gledam ovo, kao samo mi ovo treba. Hvala. Nije te povukla. Koliko ti je značilo kasnije za... Aj sad, nevezano za fotografisanje, za život, koliko ti je značila ta izolacija? Mislim da je jako bitno. Ja mislim da je jako bitno. Ja sam želeo da taj projekat izbacim negde jako brzo posle 2020. Zato što mislim da ono, naš gomila ljudi 2020. provalo u panici. Kao mi smo sad zarobljeni, mi smo sad zatvoreni. Mislim da dosta ljudi nisu bili svesni koliko je to dobro i koliko može da bude korisno. Okej, neko je više ekstrovertan, neko je manje ekstrovertan, ljudi se plaše suočavanja sami sa sobom. Lično to ne podržavam, zato što mislim da je to jako bitna stavka. Jer kao, sa čime ćeš u životu se suočiš ako ne sam sa sobom? Ali okej, razumem. Samo eto kao, želao sam da nekako izbacim to da eventualno nekim ljudima, ali da kažem da pomogne, da možda olakša neke stvari, ali nije prosto uspelo i nisam teo da ga forsiram, tako da još uvijek stoji i čeka svoj trenutak. Ali tu želje dalje? Da, tu je, ta knjiga će se desiti, kažem ti, iz izložbu malo manje, jer mislim da te, ali to će se sigurno desiti, nešto trenutno razmišljam o tome i pregovaram i ovo i ono, ali nikako da uhvatim da sednem da ja prepravim te tekstove. To možda, mislim, možda ima veliku težinu, pogotovo što smo svi to sad proživeli. A mislim da i nisi tu... Nisi sam u tome. Mislim da i tu negde moj strah da kao, jer sad ja imam taj problem s knjigom što sve što sam rekao i dalje mislim, ali način na koji sam rekao, to jest na koji sam napisao, je napisano pre 5 godina. I onda neke stvari kad čitaš deluje kao, aj, šta sad ti, kao si teo, znaš, kao da se ložim da sad ja pišem nešto. Tako se osjećam. I onda sam zapravo hteo da sednem, da samo prepravim te neke rečenice, ali to nikako da dođe na red od svega ostalog. Koji je tvoj sad savet mladim umetnicima, fotografima, koji imaju originalne ideje, kreativni su, istražuju i fotografiju i sebe, a žele da napravi izložbu. Žele sad, za godinu dana, jednog dana, volili bi da imaju izložbu. Znam, ovo pitanje je ispisno. Znači, izbacuješ me napolje, dosta smo pričali, okej. Okay. Dali smo neki savjet. Nije zbog tebe, no zbog kartica. Da, okej, okay, pa druže, ne pripremljen si, znači. Ušlo. Ne želim više od 328-mice. Malo pre sam te čuo da si rekao da ne voliš ni ti više od 32, malte ne. Bukvom. Či ovo sam pokupovao, šta će mi pola terabajta kartica. Kada ćeš snimaš prate 4 sata sa mnom, znam ove ja da bi priče ti u 4K. Prebacim se full HD da pričamo ko ljudi, brate. Svi koji gledate na 27 ili 32 inča, nema na čemu. Elem, dali smo neke savete mladima što se tiče izložbe. Pa nema veze samo što se tiče izložbe. Mislim da što se tiče svega, skoro sam u nekom intervju imao to pitanje, to je uvek pitanje postoji, taj intervju nije još izašao, ali sam ga napisao. Mislim, moj savet je generalno svima da
uvek nekako nađu vremena i energije da ono što osjećaju rade. I da će se to pre ili kasnije vratiti, da ne kažem isplatiti. Ja i dalje, ono, pričali smo na početku, ti si rekao dosta si uradio, ja sam u zonu toliko toga nisam uradio, jer svo svoje vreme i energiju pretežno dajem za komercijalno. Imao sam sad situaciju, za vikend sam nešto eksperimentisao opet sa slikanjem, i nema toliko fotog... U stvari ima nešto, aj sad da ne otvaram temu, ali sam pokušao neki fototransfer, kupio sam neki gel za fototransfer, teo sam prenesem crnu štampu na crni akril, da bude crno na crnom. I kao ništa se nije pojavljivalo. I onda, a pritom pisalo je ostavi 12 do 24 sata da se suši. Ostavio sam ga subotu na nedelju, bio sam u zonu prošlo 12 sati, dosta ti je, šta god da je. Čak sam posle provalio, mislim da ne treba uopšte, treba odmah da se skine, ali ne vez. I onda sam vidio nema ništa i tu sam se malo razočarao, onda sam bio u fazonu, možda ću da uradim sito štampu, možda ću sad kad napravimo napokon laboratoriju da uzmem tečnu emulziju i da zapravo to bude fotka i tako dalje. Ali sam kao ono bio u fazonu, dobro bre, ono eksperimentišeš, ne možeš nikao da uđeš sa idejom i kao, evo ga, napravio sam ga i sutra pravimo izložbu. To šamarim, ono, saberi se. Iako sam imao te situacije, zaista, mislim, ono, neke stvari kad sam eksperimentisao, ono cveće, kad sam prenosio benzinom, kao, imao sam ideju, probao sam je i bila je relativno uspešna. Ovo sam probao, bio potpuni fail, znači na tom crnom nema ništa. Na lesonitu je uspjelo se prenese, na belom akrilu se vidi i tu sad nešto eksperimentišem, igram se. Bitno je naći vremena za svoje stvari. Također, ako se vratim na početak svoje karijere, ja sam radio ono što sam želao, to sam objavljivo negde, to je neko video i zvao me i rekao hoćemo ono tvoje. Uhvatio sam sebe u jednom trenutku u karijeri gde sam rekao šta ja uradim? I zašto mene klijenti stalno zovu za ove stvari koje mene apsolutno ne zanimaju? I onda sam stavio i bio sam u zonu, pa zato što druže, već 5 godina samo radiš ono za što te klijenti zovu. I klijenti te uporno zovu za jednu te istu stvar, ono to što radiš za klijente. Šta će sad oni kažu, mislim da Maraš ima super ideju koju nikom nije pokazao, ali mogli... Ne, naravno da neće. Tako da i tad sam sebe resetovao i rekao, ne, okej, okay, moraš da radiš nešto svoje. Mislim da je jako, jako važno naći vremena za ono što ti osjećaš. Neće to uvek biti plaćeno, neće to uvek biti za klijenta, neće to uvek biti super, neće to uvek uspeti, kao meni sad za vikend, ali sve to vodi nekuda. I bitno je da ti u taj deo veruješ, jer će se on vratiti na ovaj onaj način. Ja sam slikao drugaricu u garaži na zlatnom biciklu koji sam ja farbao. Bata Spasović me zvao, 3 godine sam mu radio sve kampanje. Ja sam, ono, evo da se vratim sad skroz ovamo, rešio, ja radim samo crno-bele portrete. Onda kad me El zvao da radim portrete dobitnika El Style Awardsa, ja sam bio, u stvari, bilo je diskutabilno, hoćemo boju, nećemo boju, ja sam uspeo da proguram da to bude u tom stilu, bez zonu, ja ću ovo najbolje uraditi ovako. I oni su to prihvatili. Da ja nisam uradio te portrete, šta sad kao? Verujte mi, imam ideju. Ovdje imaju. Crno na belo imaju. Crno na belo imaju, tako je. Tako da moj savjet je, ono, okej. Okay. Ja čak imam tu dilemu, ja nisam uspeo svoj umetnički rad još uvijek da naplatim. Prodao sam par nekih radova nekad u životu, ništa specijalno. Mislim, ništa kao sad, da to možda se uzme kao šablon, referenca, šta god. Ali sam imao trenutke kad sam se preispitivao da li treba da naplatim. Mislim, ne kao, treba ovo da dajem sve za džabe, nego ako ti taj deo postane posao, onda preuzima i one neke predispozicije posla. Da neko zahteva da imaš neke rokove, da lupam sad ako imam kolekcionara, on kaže, ali nama je super, on ja pre u boji, aj radi to više, ti si u fazonu, ne, ja sad radim crno-bel, ne, veruj mi, ovo imam ti problem. I tu automatski nastaje problem. Mislim, svi umetnici, i kad skoro sam gledao neki dokumentarac u Picasso, su imali taj problem da kao, ne, ono tvoje, ono bi više, kao, ne, ja sam to prevazišao. I treba se i za to izboriti i može da te pregasi mašina. Znači, ne daj Bože da kao postaneš popularan u tom umetničkom delu što radiš, da zahtevaju, da hoće, da ti sad mora, onda počneš da produktuješ i pa ne, nego krećeš da štancaš to.
I to onda gubi taj moment istraživanja, eksperimentisanja i ostalog. Ali isto tako tim istraživanjem, eksperimentisanjem ti dolaziš do nekih rezultata koje će neko da vidi i kaže, e super, mi bi to za naš brand. I ti onda taj deo naplatiš. Koliko uživaš sad u tome? Moram samo jedno kratko potpitanje. Koliko uživaš kad te neko zove direktno za ono da kažem što si ti odluči, e, ovo je ono što ja osjećam, sad ću samo to da radim. Pa, kad me samo za to zovu, to je baš uživanje, ali iskreno i negde sam preuzeo prethodnih godina zato što bi se reklo, može mi se, da biram da radim stvari koje želim da radim. I ima situacija, trenutno imam upit za jedan posao koji sam kao budžetirao kao što bi budžetirao svaki drugi, ali sam im rekao, meni se ovo radi i meni trenutno pare nisu najbitnije, za pare ćemo se lako dogovoriti. Sa druge strane, ne mogu ni da ti kao dam džabe, jer tržište, jer sve ostalo, ali mogu da ti kažem, ovo je moja cena, a ja sam voljan i da uradim ovo za džabe. I ok, naravno neću kažem na prvu, nije ono dobro za pregovore, ali kao ako mi se radi i ako imam da platim račune, pare me najmanje zanimaju. Za kraj, jedan segment, ili. Ili. Aha, dobro. Desetak pitanja, prvo što ti pare na pamet moram da govoriš. Ok, vidio spreman? Sam to, da. Kad sam gledao, bio sam zvolj kako bio, ajde. Brzo, pritisak. Ajde. Analogno ili digitalno? Analogno. Prime ili zoom? Prime. 35 mm ili srednji format? Srednji format. Blitz ili dnevno svetlo? Blitz. Teren ili studio? Studio. Hazelblad ili Leica? Hazelblad. Portret ili autoportret? Autoportret. Modna ili reklamna? Modna. Izložba sa više fotki manjeg formata ili izložba... Jedna izložba sa jednom fotkom od 4 metra. Ok, zve se rekao. I za kraj, crno ili belo? Crno ili belo? Crno-belo ili kolor? Crno. Crno. I belo. Crno. To je to. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Uživao hvala sam. Tebi. Vidimo se. Ćao. A vama, dragi gledaoci i slušaoci, hvala što ste ostali do samog kraja ove epizode. Nadam se da vas je iskustvo Nemanje Maraša i ova priča inspirisala i da vas je navela na neke nove ideje, nove zaključke i na neka razmišljenja. Obavezno se subscribeujte na ovaj YouTube kanal, zapratite nas na svim društvenim mrežama i obavezno komentarišite šta vam se svidelo, da li imate neke kritike, komentare, sugestije, možda predloge za neke od sljedećih gostiju. Vidimo se za dva ponedjeljka u 20 časova. Ćao!